Trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Keri, jako da bel da! Nema da prska, nema! Svi me zovu Sarajlija, ja sam stari Simo Milutinović. Ne po babi, ne po nani. Nisam razumeo dugo, šesti krug sam shvatio zapravo da kažem ne po babi, ne po nani. Problems from Miljacka, problemi iz Miljacke, Gari. Ozbiljan, ozbiljan. Najdeš na njih na Miljacki skinuti i patike, i cipele, i čarape. Znaš ko su hajvani čovječe? Da. Mahalaši. No, ovo su ozbiljni, ozbiljni, ovi kako se zove hajvani, da. Da ti ostaneš bez tena svojih. Da ostaneš bez svega, znaš, ono kad... Znaš kad ti problemi s Miljacke. Kad najdješ problemi s Miljacke, ono, bez druge strane Miljacke odmah da ti kažu. Alo, dobra, alo, šta se okrećeš? Alo, dobra, ti se okrećeš kao, ne ti. Zanima me baš diskografija. Jel ti rod, jel ti rod, bil ti pustio, jel ti rod? Ovo je znači 79. izdanje. Znači... Velika kooperacija između dva ovaj, izdavačka giganta, to su Sarajevo disk i Beograd disk. Kako davali su se... Znači, ovaj omad, vidite, Zolište doneo. To je tako cool, vidi se, ovaj, ovaj, kako se zove, ove čorape sa... sa, sa, one, sa do pola butina sa džipkom gore. Ovo je muzika za tuče. Ovo je šibačka muzika. Ovo je šibačka. Muzika duče. Ovo je kres kupim raju, kraj ibrine pekare, jako su, jako budeće vapa, drze i popije. Jedan je Tarzan koji jedan ima... Ovo kušaljemo, ima popularni sarajevski malet. Ima fura, Gari. Je li ovaj nešto rekao? Ajde da se marišemo, problemi smiljacke. Ju, znaš šta je bez strana? Mm-hmm. Nisi ni vidio bez strana, može bi to, može bi Zoli zamolio ti ostavi singlicu, preslušaš. Napušta me moja Rajka. Au, oh, jevo. Moja Rajka iz Livinga. Rajka ga napušta nakon sveći prebijanja od 20 godina. Rajke. Ne. Iz 80-ih. Rajca. Rajca. Rajka je bila. Ne, sjećam se Rajce. Bile su Seka i Rajka od tih, ono što su zvučile kod Balkana. Mm. A njene druga nemaju veze s Balkanom. Seka, Rajka, Savana, ko je tad još palio i žario u to vrijeme, VHS-a. Mm. Znaš, kakvi su, znaš, kakvi su hajvani, ti sad ne vidiš ovo. Pa ne mogu da zamislim. Ovo je ozbiljna ekipa. Na omotu, a ja su, znako mladi džegir. Na omotu su noge od neke mačkice, da. Vidio sam. Napušte, mora reka, super što na omotu, naprav se redko kada, na omotu prednjem ploče piše ko je pisao tekst i muziku. Ovo je folk, ja, rock, ne znam. Ovo je pastir rock najveći. Pastir rock, da. Pastir rock bregovićevski, ovo je, mislim, ovdje, bebek sedi iza u studiju i Kenja, ono. Pa, i dobacu, da, i dobacu, da, šo, da, šo, bravo, sa svega. Mm. Bebek dobacuje s noše kako se snima. Mm. Ali odavno nisam, mislim, zapravo nikad nisam vidio omot. Znači, na naslovnoj strani ploče piše ko je radio aranžmane, tekst i muziku. Mora se znaje. Hasan Abdagić se potpisao da ga ne zamene. Šta je Hasan? Kako on bio ponosan čovječan? Hase, kako ih je mlatio sve. Da, Hase dođe u studiju, kaže, ne sviđa mi, aj otpeo ponovo. Šta ponovo? Ne sviđa mi kako se otpeo, ali ti se sviđaju prednji zubi što ih imaš da nećeš druge. Da, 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 skupe zube, polomljenim prstima. Ili hoćeš ni jedne. Sami si to, ono. Odlični su problemi, smo i
razbijem ko gajbu. Zolim da si razgari ovog jutra. Da ti kičmu čvor sabijem. Ustajanje u šest ni petak ne leči. Kakva velika misao. Kakva da. Velika misao. Jutro sma... Veći petak. Veći petak je najvažniji dan u godinu. Skontao sam gde grešim. Zašto se budim besan? Hmm. Zato što sam poslednjih nekoliko dana mi je skroz spuštena ruletna. A, pa to ono problem, ne valja. Ne valja, ne valja. Onda se budim u mrklom mraku. A znaš zašto mi je stano spoj? Zašto mnogo mi bude toplije u sobi kad primi taj sloj? Ma znam, kako, znaš, kako ne. Bude, sigurno 2-3 stepene uštediš samo na to. Je, uštediš, kako kad ne. Kad spustiš i roletne. Ne, jebi, ali izolacija cena toga, je najvažnija stvar. Cena, moja kuća je dobro izolom, mogu ti reći, zidovi, džebeli, jezda su materijal, su bar na 40 cm. A pa onda je okej. Okay. To je tu okej, okay, nego... A prozori kako su? A prozori su mi malo slabiji, pa onda to rešim. Zato rešim ovim, da. A to će sad na proleće moram moja, znaš šta, imam ono kao da menjam, neću menjam PVC stolariju, moći kao mi kuća već cijela iz 19. veka, dok ne budem mogu da renoviram sve, a to će biti nikada, glupo mi je da samo prozore renoviram. Nekom, nije glupo, štećiš na... Znači, štetim ružno. Jest. Znaš, imam taj prozor koji je star ko kuća i može lepo se sredi. Navukao sam se na sređivanje prozora na hopu. Pa dobro, sredi taj prozor onda, ali mu stavi ha, neš, mlađo, danas, izolaciju. Danas šaljem staromajku u prostorije elektrosrema da se tamo detonira. Mm-hmm. Znači, ono nešto, ja neki, ja imam isto neki tamo problem, nešto nije vredno. Naravno. Maturi, meni je 120 kW, sve se bogaće, ne radi mi. 120 kW za 3 dana mi se napravilo, ove, kako se zove, a nema, ništa ne radi u kući. Pa onda to, znači, ja ti krenu da je nemoguće da toliko trošiš. To nešto nije u redu. Moguće da strujem vrzram divlja. Da se ne, da nešto ja, okreće prije. Ne, neko prije prikače. Ne, to nije moguće, zašto ne. Taj neko mi mora se prikače iza strujomera. Aha. Mora bi u kući da mi bude, kako struje se krade pre strujomera. S bandere se kraj struje. Prikačiš se nekom kao fizički da, u njegovom dvorištu, ali pre strujomera. I toga nema. I toga nema. Mislim, to ne bi mogao da vidim strujomer ovdje. Ne može da bude 120. 120 kW za 3 dana, ništa. Unutra radi 4 sijalice za mrzivač frižider. Znači, nešto tu nije u redu, da? Da, da. Nešto, da, to će da. Morati. A šta se onda radi? Sad, ako ti dokažeš da ti je strujomer ono te elevati, ti onda unazad nešto priznaju, mislim? Joj, ne znam. Čak. Kako to ide, mislim? Ne znam, mislim da oni ništa unazad ne priznaju. Čak i da im staviš ono ali jaja u stegu. Kako možeš znati da te strujomer zabava ako, kako ne, ako te ne dobiješ račun koji kako te može da istražiš? Izvini, kako možeš strujomer da ti radi brže? Mislim, to ne postoji. A ne znam šta, jel onda ima neko krvarenje struje u pa, ima neko curenje struje, ako to možda kako, šta bi moglo bude, znaš, ne sam pametan. Nekog sa kamenovnim gornjakom iz elektroškole i brčićima, paper jestim, koji je poznavalac struje kad zna... Da ti nije spao magnet, to je dobre na prvu pozornicu. Spao magnet. Da nije spao magnet. Znaš kako je rekao ovi deda, stric od jednog našeg dobrog prijatelja koji se inače bavio strujom, a ovaj... Rekao ti, struja, to ti je 100 kuraca ulazi, jedan kurac izlazi. Odiš, to je struja. Velika mudrost. Aj sad ti, meni, ono, boga mi, 100 kuraca ulazi ovih dva mjeseca. Da, ono, da, boli jako. Na sve rupe. Na sve rupe, da, znači nozde mi guraju. Ono. Jeste, znam. Paš je ono. Ovaj, tako da ne znam, vidjet ćemo danas tamo. Ovaj. I mene boli kad ti majstor kaže, majstor, gotovo ono moje, on ti kaže, sad preneo sam auto kod drugog majstora, pošto ćeš mi zakrčiti kanal. Koji ti life imitates art? Da, sve što mi se dešava, ono, umetnosti. Mi se dešava, pa kao taj majstor tek ima vremena, 23. godina ima dizalice da može da digne, jer ja, ako sad stavi auto zablokirat će mu sve. Rekao, uzmi, ono, otvori ga, brate, naruči sve delove, stavi šta god treba, nemoj mi ništa pitati, samo ga vrati, ga, namesti ga baš da bude u fulu. Otero sam ga kod drugog majstora koji će ovaj uspjeti. U petoj sam ga otero kod drugog majstora. Nisi ga otero u petoj, drugog. On ga otero u petoj kod drugog majstora. Šta mu radio je, budete... Pa ne. A druga, taj drugi majstor baš blizu? Jako blizu tu... U... A Slavka preko puta? Pa da, kod Slavka. Kod Slavka preko puta, dobro. Slavka ima dizelice, pa da mogu da digne jednog, ono, ali tek 23. Tako da, jebo sam... Ne mogu, kako me nervira. Jako sve nervira, ne možeš da veruješ. Znači, ono, toliko da će se, mislim... Uf, prvo sam se zajebao što sam prodao Toyota, to je bila najveća greška. Promađao, prođao, ja neće divim zdravite. Prođao šest bajrama. Ja, ne, neće divim zdravite. Trebu, sam još treba da imaš tri auta, pa naravno, zato što te ne treba da imaš auto, ne koji možeš, stalo radi. Malo, prvo mađao, ne možeš ti, tri, ne možeš da imaš, nismo mi još uvijek dva auta do, nismo mi dva polovna auta dostigli. Tebe bi druga registracija klala, razumiješ? Pa klala bi me, klala kaljem, koljem i prva, ali ono ne. To ti kaže. Nije, treba da mi odim lepo u salon, kažem, dobar dan,
krvava banka, mladine. Saši iz banke, dam zapati. Pare, kupim novo auto, mladine. Kažem, mršu pizdu materinu majstori, za pet godina ga prodam I kažem, vi se jebite s majstorima, jebite se svima, niću nijem nisakim poslu. To je jedini način. To ti komercijalno samoubistvo, prijatelj. To nije komercijalno samoubistvo. To je... Srbiji kupiti novi auto. To su sačuvani živci. To su sačuvani živci. Nisu. Nema se. Mađe, jesu. Ne možeš da, znači, jesu. Kako znaš, ne možeš da priuštiš sebi novi auto. Ako to uradiš, propastit ćeš sebi život. Pa jebi ga, ono, boli mi da. Propastit ćeš sebi život. A ovako ću propastiti sebi živce, pa šta je bolje? A ne. Ovako ću propastiti sebi živce, ono, gledajući polovne automobila, kod je bilo, je dobro prošao, jel baca, jel motor baca, jel, ono, ima. A to otvoriš. Meni je žao, jebote, što ti ložiš. Otvoriš da gledaš ovo. Kako je krivo, ti se na to ložiš 50 puta više od mene, tako to sve, I uvek nabodeš neko sranje, a ja kupim koji mi lepo, ono, jebote, I ono, I ne jebe me, ono. Nemoj kenjati, ti skupi auto koji košta 7000, ja sam kupio auto koji košta 4000. 5000 sam platio auto. A dobro, to ti ukenjalo. A to ti kažem, to uvijek nešto ukenjalo. Ukenjalo I mene dva puta, jebik, tako da, u redu. Procent, mi je krivo, evo te. Procentualno, koliko je tebe ukenjalo, toliko je ukenjalo I mene. Ja sam kupio od pet automobila, šest automobila, to je pet automobila koje sam imao, tri su radila perfektno, dva su katastrofa. Tako da jebi ga, čak procentualno nije ni loš. Ne si kupuješ stare automobile od ljudi koji su ih rasturili I baci, mislim I loši, naš, ali ovaj sad nije bio loš, to zato mi je krivo. Ja ti kažem, sve ostalo bi trebalo bude ok. Auto ne treba tražiti, auto treba pustiti da te nađe. Treba pustiti da te nađu na skinsi. Auto treba pustiti da te nađe, ovo je kako mudrost slučio. Auto treba pustiti da te nađe. Auto treba pustiti da te nađe ti bilo u jednoj epizodi prvog servisa, ako si gledao. Majko, mila. Ove. Kako auto traži vlasnik, a ne vlasnik auto. Ove, novi auto ti je, mislim, Marjane, zapamati, ti ja smo uvijek jedan veći kvar na kolima daleko od gladi. I to je ovo. I to je problem. U tom smislu, pogledaj šta jedem. O, majko, Nisam mjela. Stigo ni da... Ja ne mogu stvarno. Sam stigo da vježbam. A, to tijelo vežbe su... Pa, odradim ti... tijelo vežbe. Tijelo vežbe, da. I to one naš likovno odlikovanje vežbe, fizičko odlikovanje. Znači, odradim onih ovaj... Kupio polnog Peugeot, uz iz Holandije vaz, baba vozila samo do kofi šopa. Da, no, ima gde, ona baba vozila po grobu dedi samo, znate, stavi I ide dva metra napred, dva metra nazad. To je najbolji auto, taj treba kupiti. E, ima termostaklo da se kupi za stare prozore. Kupiš termostaklo, u stari okvir ugradiš I ne menja estetiku prozora, a imaš bolje staklo koje manje pušta ovo noć. Da. Ima to, što ima više komora, to staklo je jako dobro. A da. Ovi prozori što mi imamo, ja nikad u životu nisam video ne, fora bolju kod, izolaciju. Fora kod znači, kad zatvoriš daško, totalno šinčina. Znači, ko gluva se oba. Deca se ne probude u ponoć za novu godinu kad puca. Onda možeš mi iskoliko dobro. Ovo je nova mođerna alu stolarija tako. Mm. Tu imaš te komore. Da, komore šalje. 16.000 komore šalje. Pogaš presek ovoga prozora, vidiš I u ovome, u ramovima imaš te neke saće strukturu. Mm. Saće samo što nije. Mm. Mogu da vas nadvršim u kukanju. Auto 3 meseca u servisu I 3.000 evra za popravak I još nije gotovo. Da, to je pakao kad uđeš. To je stvarno pakao. Mislim, a šta da radim? Takav je selavić, što bi rekao. Šta dobro je to mudrost. Moj prijatelj Vladan Karavidić. Mene je moj auto pronašao I dalje se oduševljavam koliko je dobar amator. Mislim da kad bi imao para ne bi kupio nova kola. To sve nerealno skupo. Pa da. Znači, doći će moment kad će opet biti jeftina kola, neće, da? To će vjerojatno u nekom trenutku. Znači, doći će neki moment kad će opet biti, kad opet kvadrat meni će biti ovaj stan 3000 euro. Doći će, zapasno. Mislim, mora doći. Samo pitanje momka. A u tom trenutku... I ajmo! Ajmo malo petake, uživajte. Idemo, anarhija, ovo... Rights! Baš čaršija! Yeah. Get pissed, destroy. Kad sam bio klinac I na ovoj kompilaciji koja je dono stari burazer, neki 1990. 1989. Prva pesma bila Anarchy in the UK. To smo se a sljedeća pesma je bila Body. Oh, when the saints go marching in, oh, when the punks go marching in. Da, ta stvar. Ili obreda od ove I wanna be. Ne, ovo je baš bila Brazil. The punks go marching in, prvi album. Taj, kakav, ja nisam znao, kakav je ništa nije pisalo. Ovo smo znali da je Sex Pistols sve ostalo, ništa nismo znali. When the punks go marching in. Onda je bilo, make you say, babaluno, let's get full. Ona neka stvar od ovih, kako se zove, Tottenhosen, da. Pa onda je bilo... Je prava kompilacija neka zvanična ili neko napravio? Ma kakva zvanična kompilacija, neko je napravio. Da. Debre, posle sam tu kompilaciju slušao kod svih drugara. To smo to od nekog starih pankera. Taj car koji je tu kompilaciju. Da, koji je napravio tu kompilaciju. Ja sam znao raspored svake pesme koje ide sledeće. Kad završi, uglavi ti se u jadu. Vra, znaš koja je sledeće. Ja tako isto kada pravim za kola muziku I onda, onako kako sam slušao godinama, mislim da će ići sledeće. Onda išla oj, od Cockney Jack. Odlična kompilacija bila. Kompilacija smrti. Ja sam najviše volao na svetu napravim kompilaciju.
će onda svi kopirati. Znao sam, kako sam se osjećao ponosno. Znao sam Cockney Pistols, ovi, kako se zove, koji su i možda smo znali još neko I'm koji band. Running down the back streets. Daj, daj, daj. And to never give it in. To je bila, i Bad Man je bio. Znači, te dve su bile. Te dve su bile na kompilaciji. Može život biti bolji. Da, da, odlična kompilacija. Nema čuli da je to Relja napravio ili tako neki. Neko, ko zna, misli, ko ima tada double deck pa da, pa da može da pravi. Ali, ali je bila cenjena. Uf, kaže, motič? Najgore kad me, kad me meni na Mercedesu zeza, pa kad ovi crknu grejači volana, na Mercedesu nema majstora da to popravi. E, bit će dobra epizoda, ove, bit će snimanje 19. prvog servisa, bit će sa, sa, sa menijem na, na stranom jeziku. Kia Ceed Caravan Leasing. Da kupiš nov. E, Kia Ceed Caravan Leasing I Bob da te vidi. Ma, može. Tako je. I čestitke DJ Mladenu za što je, ovo, što je ovaj mraz razbio pistolsima. No, evo, što sad će biti? Demolition 23 Lords of the New Church. Demolition će da bude. Tako Demolition, je. Bre. I Zaz. I mada vam ne možete. Nemoj, kako je Zaz u sve toga? Pa ne znam, ja pomirit ću je. Kako možeš to gledati ljudima? Kreneš, kreneš, bilo tako, jako... Tako, gamin je odlična stvar, nemoj. A onda, brate, znači, bifteka, ovih, kako se zove, škampa. Nemoj i ti srati. Pa, ovaj, zelen. Ajde, nemoj i ti srati. Dobro si krenuo, pa si onda... Ima dobre muzike, odlično sam krenuo, ima super... Kokni, oj, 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 jebute. Ja ne idu. Ide život. Idemo, ovaj, ima svega baš od dobre muzike, nego šta ste juče radili? Kad god pustite ovako nešto, setim se drugara iz osnovne, koji je peglao sve, koji ga ne zovu Sid, a zvao se Miroljub. A u materinu. Mirobulj, pa majko Mirobulj. Moj, oj, majko, moj, Sid, što me ne zoveš Sid? Ja sam Sid, dobro, da. Miroljub, dobro. A sed je Sid u ovom... Sed, da. Da, da, da. Sed je Sid. Pa u Outsideru. Pa naravno. Kako je dobro. Kaže, vraćam se sećanje trenutak kad sam prvi počuo Dream Theater. Sad nemam živo, sad ih slušam, ali dobro. Dobro, ten, Tangerine Dream Theater je, ovaj, kako se važno je, važno je preležati na vreme. Da. Uf, mlađi živi taj rock život, hoće da nosi kožne pantale I šešir. Jebi ga, to nosi svoje vreme. Kukovice kupe Passata, dizela I imaju auto. Mlađa kupi auto koji pola sveta mora da googla da ga nađe. Kaže, te čari... Te čari ovaj, prate problemi. Ma naravno. Ako hoćeš mamuzi I kožne pantalone, onda pa, živiš pa Nivici. Tako, nije za živi Nivici, Nivici. Evo te, pa ne živi vozim. Automobilizma. A jeste, ne vozim Subaru Kungulungu iz ono 1920. Nemojte sad jebati. Kangu, ono, auto si imaju, znači voze. Stvarno, ako hoćeš ono, ono ako hoćeš mediokritetluk, mediokritet, prosek, prosek, ovog proseka, da budeš miran, Passat karavan. Reci kakav je ono, kakav je the most boring car in the world, ono. Passat karavan, Teget boring. Da, ne, Teget, ja ću, to je Toyota karavan. Toyota karavan. Ne, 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 kažem ti, Passat karavan je ono... A Passat karavan je to kada otvorim piljernicu. Dva auta smrt za kućni budžet. Jeste. Zbog posla moramo imamo dva komadija, uglavnom radimo za gorivo. Da. Senzore, pumpe I hladnjake, to je ubistvo. Jeste. Jeste. To su Kako si ti pravo jučer, si danosi što si se nervirao? Pa jučer sam se nervirao, to nije, ti... bilo je čak I lepih momenta. Šao koji majster da sam obavestio? Ja sam obavestio mi telefonom, otišao sam ja ranije da vidim. Ja sam mislio da ga je, ne, ja sam išao sam u jednom trenutku, pošto sam išao, a bre, išao sam u Lidl, pa sam samo svratio do njega, sve jedno sam bio u tom pravcu, tako bio na 200 metara dalje od njega, vazdušnom linijom, nije, nije da sam nešto, nego tamo su radovi, tamo ruše, su se srušili, su, su kuću pored robija I blato je svuda, znači auto izgleda kao da sam ga vozio na Camel Trophy, jeziv, jezivo je, zatrpan je I isprljan se kamionski. Camel Trophy još uvijek vozi. Ne znam, Camel Toe se vozi. Camel Toe se vozi. I ovi, ti ne možeš da veruješ koliko je to, ovi, koliko je taj auto zapravo, ja sam odvezan normalnom autom, u normalno prljavom stanju, znači stvarno izgleda kao da sam vozio ovaj, po, po, po bespućima ova, Afrike, Azije I, I, I Evrope. I, I išao sam posle na, na koncert u sinagogu za malog Miloša. Za Miloša? Ovaj, I bili smo malo po gradu, zezali se na ovoj noći. Šta se čovjek neće držati da, da bi bio human? A, bili smo na koncert u sinagogu. Bili smo, pa ne, to je pa Feđa nastupo, idemo da vidimo Feđu. Ove, tako da je zajedno sve. Su horovi neki? Hor deči da ovo iz zabavišta. Pa svi su dole, sada jebate akcije, super, svi pokušavaju da, odnosno, da se skupi lova. Za, za, za njega kad bi se, recimo, bilo lepo kad bi se bolnica malo uključila u tu akciju pičke materine ono. Bilo lepo kad bi se država uključila u, u neizgradnju, neizgradnju nacionalnog stadiona I da taj novac prebaci potencijalno na, na sve drugo mislim, ljudi, znači, jako je važno za Srbiju najvažnije na svetu da grupa roditelja dece sa ovaj, oboljenjima koje bi trebalo rešiti upadne na izgradnju nacionalnog stadiona I prebije sve koje zatekne za, to, bi, to bi bilo super ne, najbolj, to bi bilo dobro ne, najbolje bi bilo, a ima ih dosta najvažnije da se nikada ne zabode niti jedan aš u zemlju stadion, da. Bukvalno. To je borba
protiv nacionalnog stadiona je dužnost borba za očuvanje Srbije. Dužnost svakog srpskog patriote je borba, borba protiv nacionalnog stadiona. Da. Evo, zapamtite ovu veliku misao. To je najvažnija stvar. Znači, važno da se nijedan Ašov ne zabode u to govno. Ašov zabosti u onog ko dođe da zabada Ašov. Nacionalni stadion, pored dva nacionalna stadiona koje već postoje. Jebem vam mrtvu majku. Ono. Stvarno, znači, ono, stvarno, to je... To je nacionalni stadion. Pičkava materina. Kako? Pizdava materina. To treba stvarno, ono, ono Clintone bombarduj. To je, to, to, to država koja to uradi, dužnost koja počne pravi. Patriote, dužnost svakog patriote da da sve što može u borbi protiv nacionalnog stadiona. Tako je. To je baš ono neviđeno zlo. Čisto neviđeno, zlo. Znači, to je sadizam. Nacionalni stadion u ovako bednoj zemlji u kojoj niko, u kojoj fudbala nema. Ništa. Znači, šta ćete da igrate? Šta ćete da igrate na tom stadionu? Jebeno mater. Sereš, imate stadion u svakom mestu, bre. Šta hoćete jebati? Imate nacionalni. U Beogradu imate dva ta ono svinjilišta, razumeš, na kojima ono gajite. To je taj užas ljudski, ono što je treba mi treće mesto. Treće, treba im zajednički. Nećete zajednički da, da smrdite. Da, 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 da. Pa ne, mora imate četiri, imate 20 automobila, ne treba vam autobus. Evo, treba je autobus da ste upati. Kupili smo 20 automobila, sad ćemo kupiti kamion što nosi automobile. Da, ne, da ih ne vozimo nikuda. Nije nego skontaš, jebate. E, Camel Trophy je završen 2000, pa ti vidi. Kad ti, de, kad ti ono duže život... Ga, već ga duže nema nego što ga je bilo. Kad ti se život de, deteta, ono, ono prevede u brojke i ono, ja mislim da, da, da je to toliko, toliko jezivo. Mislim, možda misliti užas to... roditelja. Pa da, da, no, koji pita, to... koji pita ovaj, zdravstveno osiguranje tamo, državno ovo, ovo, socijalno, da li možete moje dete da izlači da bude, jao, znate, nemamo sredstava i onda odeš kući, plačeš, Da. Upališ TV i ono žvalavo govno ti kaže ovaj ovde će biti najljepši stadion. A evo i ovaj kako se zove evo i Krimo su sa Severa Kosmeta još malo para da na, na Severu Kosmeta uvek bude tako. A za to vreme će ono kako se zove najveću zgradu da dođe da kupi ovaj lik koga su prošle godine hapsili. Razumeš i tako to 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 je jednostavno to to je to ono. Mislim se shvatiš da treba Republiku Srbiju ko treba sačuvati razuma mlađu. Republika Srbija je privatizovana od strane narkodilera, razumeš? I to je to. To, to ono što mi govorimo. To je ono... Ovo nije država narkokartel. Da, znači, da. Ima postoje, na primjer, u Meksiku postoje narkokarteli koji imaju avijaciju, artiljeriju, mornaricu. Ovdje, ali ima nemaju državu. Ali nemaju državu, a da. Narkokartel ima či svoju ima državu. Državu. Pa da. Znači, narkokartel ima svoju državu, sva naša privreda u službi ono, južnoameričkih narkokartela, kako to je dobro? Znači, sva gradnja koju, mislim, 90% gradnje, koju vidite je pranje novca od kokaina iz Kolumbije, iz Meksika, iz ono. Da. Oni su našli, tako jednu, našli jednu smrdljivu, smrdljivu zemlju nastanjenu glupim gadovima i, i kupili je ono. Da. I, ta, i, i lepo im ide. O, super im je. Poganim narodom koji, ono, koji je glup i zao i imaju svoj ono, kiosk u Evropi. Imaju svoj. Sa malim ovaj skladištem. Žvalavi smo do jaja. Ove, Kemal Kofi ne postoje od 2000, što će reći duže ga sad već nje, nema nego što ga je bilo. Ne, meni... A postoje od, od mog rođenja do moje 20. godine. Znači od 80. do 2000. je bio, zvao se Kemal Trophy The Olympics of 4x4. Ja moram da kažem da je meni Camel Trophy ostao kao sinonim za, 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 dobro, za dobro uvaljivanje auta u blato, autića u blato. Moj komšija Kamenko sa osmog, ovaj, moj uzor i legenda kad sam bio klinac je išao na Camel Trophy. Na sve, poriš ti imao najbolju kolekciju ploča. Poriš ti imao najbolju kolekciju ploča što je ono poznavao, radio je na radio i televiziji, poznavao je sve muzičari, bicar, išao je i na Camel Trophy. I da. Posle furao taj prslo koji su svi dobili. Koliko to meni bilo kako je to cool. Taj prsluk, vidim, da, prošao Španiju, prošao Italiju. Prošao bukvalno. Znači, kad ja kad vidim ovi, kako se zove, kad vidim onaj Subaru Libero, onaj kockasti mali, 4x4. I se sećaš da su svi bili Land Roveri? Nisu bili Land Roveri. Svi su bili Land Roveri na Camel Trophy. Ja mislim da su morali biti 4x4, ja nisu bili Land Rover. Ne. Ja mađu, mislim da su morali biti Land Rover. Imali su Land Rover zbog, zbog onog vitla napred da bi mogli da ga izvuku ako se negde zabavili. Dobro, naravno, mislim da su Camel Trophy učestvali samo Land Roveri. Ne znam, nešto mi se nije bilo dvojih. Čekaj da vidim. Kako nije bilo? Moje biti drugi. Renault je jebote išao na, na Camel Trophy. Kako len, samo Land Rover jebote? Bile su sve marke automobila. Tome jeste bilo ne, fora. Ne, ne, ne. Land Rover. All Land Rover vehicles. Pa onda ne znam, pomeći se. Range Rover, Land Rover Series 3, Land Rover, Land Rover Discovery, Defender, Pathfinder, Freelander, Freeloader. Freelancer. Freeloader, Grebator. Land Rover Grebator.
Znaš li Land Rover Free? Land Rover Free. Ne znam, Krudi, Krudi ako se probudio I ako ne radi poljski I češke radove, javit će, pošto on je čovjek kome ovi, kako se zove, gorivo ide umjesto krvi. Slušaj, ovo. U organizmu. Znači, prvi 1980. Mm. Prvi su, prve godine su imali ugovor sa Fordom, koji nije teo da obnovi I od 81. do kraja samo Land Rover. Samo Land Rover. Tako je bilo. Da. To je bilo sve reklama za Land Rover, ozbiljno. Juj, što je ovo bilo dobro. Ah, nešto tu, znači, godine neka, nešto, ej, Zdenek, aha, to je 95. Ja sam mislio da su neki naši iz Hrvatske, ali su Česi pobedili. Nisu naši nikad pobedili, ali su išli naši. Išli su naši, kako ne. E, nakon toga ide G4 Challenge, da to postoji još uvijek. G-spot, challenge, G-spot challenge I Camel Toe. Ja sam učin mladine, moj prijatelj, druži, brate, ja sam učin na jako težak način naučio da, ja sam stvarno bio ono, spreman da se kladim, da stavim ne znam kakvu ono lovu na to da, kad ideš autoputem iz Budimpešte ka Beogradu, da za, novog, da za novi sad ima dva izlaza. Ima jedan jebot. Ja sam bio ubeđen da postoji izlaz, znači ja sam bio ubeđen da postoji izlaz tamo kod ovaj, gdje moraš onda ići preko klise, ono kao pored zatvore, znaš kako, pa tamo na, možeš da, znači da imaš jedno isključivanje sa autoputa I mislio sam da ima drugo gdje je isključivanje ono kod petlje kad se zranjenje. Nema. Ne, ne, sljedeće uvičenje ti je Kovilj. Kovilj. Da. A ja sam učišao u Vrbas. I vraćam se autoputem I ubiš on kao prolazi, vidim to koje. Kad, uvijek, kad idem I subotic, uvijek se iključim na to. I onda kao, I onda sam, prvo sam ja mislio kako je to moj izbor I kako sam baš, kako mi zgodno odjedem kući. A sad nisam išao kući pa sam bio fuzonko, isključit ću se na sljedeći. Bam u Kovilj, jebote. Dobro. Koliko sam se izdobirao. Ma znam, ja sam jednom se promašio nešto. Zar nije, mislim, ja ne, nemam ja iluziju da je Novi Sad, Metropoli, Veligrad, ali dovoljno velik gdje ima da zaslužio dva izlaza s autoputa. Ne, prvi izlaz ti je neki Irig. Nema prvi Sirig. Jedini je. Ne, ima ono imaš Sirig. Za Novi Sad imaš jedan. Za Novi Sad imaš jedan. Jedan izlaz. Da. Ako ga promašiš sljedeći kolik. Ja sam bio ubeđen da postoji još jedan izlaz autoputa, da se može... Ne, a ima samo ulaz, ili tako? Kako znam, ne postoji onaj jedan kad, izlaz, kad ideš sa klise. Pa to može, da, može Temerin I onaj kao imaš, možeš da ideš na Kačku petlju, kad ideš iz Beograda, možeš da ideš na Kačku petlju, možeš da ideš na onu Temerinsku petlju. A izlaz, a u ne možeš što ti jedan, nemaš ni tu dva izlaska. A I to je isti da upravo si tu jedan izlaz, nemaš da platiš putarinu. Vraćaš se gotovo. Jedan taj izlaz. Jedan sa svake strane, da vidiš. Ali s te strane skoro znaš nikad. Ja kad idem iz Beograda uključujem se na prvi tu koji može I onda nisam... Ima dalje, sljedeći. Ima palo na pamet, da. Da. Kako sam se zajebio? Znaš kako sam se iznervirao? Mi si kao jebote, mi nisam COVID. A što si iznervirao što nego što tu stvarno jeste još pola sata vožnje? Ozbiljno potrošiti benzina. I benzina, da. Nego sam još sam imao stvarno ako nekako... Još sam crko, ono je bio tako nekako lep dan. Ono kad sam ovog kjerića nosio sam ga u Vrbas. A je bilo drago što smo ono tako uspeli to da napravimo da bude onako elegantno I da znači tim ljudima koji su uzeli psa. Ti si odbacio ovaj majku I djete. Pa da, pa smo išli tamo, pa smo još baš bilo kako... Znaš kad si vidio da si dao psa gdje je treba, da je odlično, da će uživati. Vojčice presrećne, čovječe, ono, malo sam se respekt mezio kad sam pa, odlično. Znači, toko mi je bilo milo, ono, Ima ta sreća kad deca, ovaj, kad deca dobiju životinje, to možeš na YouTube-u gledati ceo dan. To je prosto nije normalno. Najslađe na svetu I onda to kažem. Da nisam promašio ulaz, znači sad bilo bi potpuno savršeno. Da. Ali naravno da jesam. Ali sam onda... Kad sam se ja iz Švice se vratio... A sam popravio sebi raspoloženje jednim jezikom. Kad sam se ja iz Švice vratio... Znači sa najlepšim mogućim osjećaj mi se ono kontom pa jevo te kako je dobar život da. Znači nije, mene nije. Morao me sutra, sačekati sutra, my sutra, Gary, ali dobro kažem ako je mora sutra, da se ujutru, da. Ako po zakonu verovatnoće mora da se desi neko sranje ja ću početi verujem da su to zakoni fizike to kao pa, da, to su zakoni siromaštva počet ću da verujem da ovi... to su zakoni dobro, fizike da siromašnih ljudi juče da sam bio milioner bi promašio izlaz ali ovi... da, ne, a mi se ne bi pogodilo toliko Ma bolelo bi ti ćeš. Ne bi razmišljao o tome. Mislim, ja stvarno, kad promaš što se toga tiče, stvarno ne radim, ne mogu, iznervim se 5 sekundi I ne nervim. Znaš kako mi je krivo kad se desi tako nešto da sam ja ono potpunost I kao tipa, nešto mi je toliko u glavi logično da me iznervira što ostatak sveta ne deli moju logiku. To je bilo s ovim izlazom. Zašto? Pa za ne bi trebalo, što bi se trebao, to je potpuno kraj grada. Obišao si ga skoro celog, dajte I tu jedan izlaz ili ulaz. Ne. Ove, nego sam počeo, kažem ti, tako neko to kad si rekao sad, ja sam prekina misli kao šta ako stvarno, ako to fizički zakon, da su sreće I nesreće fizičke jedinice koje se mogu ono skalarno vektorski kako već prikazati nisu. I da mora da bude uvijek ono zero sum. Ovaj. Nisu, nego sam ja samo razmišljao po zakonu vjerojatnoći kad recimo sam radio kao konobar pa dugo nije bilo nekog sranja, znao sam da će se nešto desiti. Da, mora. I onda će se pojaviti neki kreten, da će biti ono neće zakusakovati tuča, jednostavno to ti ono nešto
po frekvenciji ljudi. Ja isto imam to mora, mora se zadesi kretem. Kao sedi, onda kao sedi, razgovi, čekaj, sad bi već mogao malo da se pripremiš na neko nasilje u ulici. Da, bit će neko sranje. Dugo ti već ne mogu, malo se, kao, ej, kao duš, dugo je prošlo, mislim, spremi se malo na neki, neku nevolju. Verovatno to postoji i na višim nivoima, ali ne u smislu ono kao razbijanje glave i kvarenje auta. Nego je nego se ono desilo to I to na tržištu pa je ovaj a ja u glavi podelim lik koji valja ono ne znam koji je vlasnik da, da. Ono velike kompanije njegove ono deonice su pale ne, ne znam zbog ne znam čega pa, znaš, ne, ono, ja u glavi jasno, podelim sve nesreće koje mi se mogu desiti naprimjer spremi se na jedan teški financijski gubitak spremi se na neki fizički bol spremi se na razumeš kao mora biti postoji ta ono suma bede I nesreće koje treba se izručiti na glavu pa kao sad bi već dugo nije bilo spremisa lagano Suma bedarum, baš to, da. Vreme je zabušavati azbuka. Sedam I 42, Neurotic Outsiders I Revolution. Neurotični outsideri, bok, to ćemo još Steve Jones u nekoj inkarnaciji. Daj neki professionals da bude sve danas Steve Jones. Biće I professionals, ali... Ja sam za to. Biće I main grains, znaš ko je u main grains? Ja, čekaj, tu su... Šta je main grains, sad mi stava mozak? Aj, sjeti se, ne, pešno se zove I'd rather be in California. Da. Oh, I'd rather be in California. Da, nema šanse sa tim. Dennis Valhart. Da, zato što je imao nogu. U glavi mi je jebeni crunch, jebi ga. Ono. Da. Pa ne mogu da izbacim iz glave crunch. Sve je to naša ta ekipa, melodične punkirica. Sve je ekipa Honda Civic 1.5, najbolji auto na svetu. Jeste, definitivno. Kažem, mlađe, ako imaš nekog s firmom, uzmi leasing preko firme. Učešće I rate su smešne u poređenju sa leasingom za fizičko lice. E, vidiš. Vidiš. Pa sad karavan ima toliki gepek da može da stane cijela scenografija iz državnog posla I da ostane mjesta za Gveru I njegovu vunjenu kapu. Da, siguran sam da može. Znam da je stvarno je ono veliki auto. Organizovati vesele autobuse na stadionu. Pre neki dan ukinuli zakazivanje magneta u kamenici na poziv, već moraš da dođeš lično. Da ti znaš recimo da ljudi, ja sam prekriče sam išao u Kikindu, još sam išao u Vojvodinu, znači poznaj Vojvodinu da bi više mrzeo. Ove, da li ti znaš da ljudi iz Kikinde idu za te veće medicinske potrebe u Novi Sad? Znaš ti, koje je to drkanje mlađe? To znam. To je... Ja to ne mogu zamisliti kako radi. Kada se voziš? Ja ne mogu da u javnom pravcu. Kada? Ja mislim da javni prevoz imaš gore. Dva sata kolima. 3 sata autobusom. Dva i po sata. Čoveče, koje je to 19. vek jebota? Uvijek se različim kad pričate o panku, setim se svojih fanzinaških dana, suze mi cure iz lice, a kiša ih spira, jebem mi mater bedna. Nećem se Camel Trophy, svi su išli na Paris Dakar. Da, Paris Camel Trophy. Jednom sam krenuo iz Beograda za Novi Sad službeno I stigu do Hrvatske granice. How do you know you're in a gay bar? Hot dogs taste like shit. Jo, majko mila, sinac sam večer u Five Guys, da pozdravim Daške mlađe, to je život, to nije reklama. To si pričao za Five Guys, da, kaže, odličan pomfrit, hamburger solidan, išao bi opet. Ženja je se probudio. Jeste, ženja se probudio. Ženja je divlja na Facebooku, samo tako. Ženja je divlja na Facebooku, a vi ste prijatelji na Facebooku? Kako ne? Šta te briga, šta ti više, ne treba više nikad na Facebooku? Ne trebam, ja auto kad imam ženju na Facebooku. Ništa ti više niko ne treba na Facebooku, evo, prijavljaju da je prhutav. Ima prhut. Da, kaže, ima toliko peruti da se češi po glavi I napravi rane. E, ženja, znaš šta, nemoj crnu rolku, vidjet će se. Da, bit ćeš arsen. Kaže, voli miris njegove peruti. Ženja, čovjek koji je fasciniran svojim krastama, perutima, telesnim tečnostima. Sve što izbacuje iz tijela mu je zanimljivo. Ženja je kolekcioner vlastitog raspadanja tijela. Reći ću ti samo jednu staru, što je rekao deda, što rasti iz tijela ne sjeći. Zapamći. Tako je. A znaš šta je fora sa leasingom? Kazna za parkiranje ti 50.000 umjesto 2.000 kad je firmino. Što? Da, kad je na firmu, a kad je službeni auto, kazne za parkiranje su skuplje. Kad bude služben auto. Ali onda ti čekaj, ako kupiš nešto na... Kao, da, službeni, ja na firme, da li ti onda moraš stalno da imaš kod sebe neki putni nalog? Nisi firma, ti si agencija. Da. Nisi deo. Moraš imati samo putni nalog. Dve razbijačke pesme nalog? Da mi probaš malog. Dve razbijačke pesme zaradom. Bravo, dobri ste, a ne Queen. Dobri ste, a ne Queen. A ne Queen, sigurno bubuljice. A ne Queen, to mora da je neki... Iz Skywalker. Da, iz Zvezdanih ratova. Da li si spreman, mlade nemoj? Da, idemo u prošlost. Može, kako ne.
10. je februar, što gleda na nas, hoću da plačem da mi čuje glas, 41. dan godine, pa mi do kraja godine ostalo 325 dana. To je velika istina. Pa mi da te pitam. Si razmišljali da ćeš najluđu noć? Mladene, u ovo vreme, Kada svi negde sulu, vrtoglavo svi jure. Svi žurimo, jurimo. Znaš, u video je Lazenborg, Zenborg kaže, u ovo vreme kad svi negde, vrtoglavo, vrtoglavo jure, treba znati da sarma ne sme biti šira od 2, a duža od 5 cm. Da vas lenjiram. Kako da vas lenjiram kad meri. Koliko je dobra. Ovaj, za novu godinu. Vreme. Ti me pitaš gde ću za novu godinu. Da. A ja da ti kažem, mladine. Mm, kaže mi. Idem u... Vrbas. Bio sam tamo, već se novu godinu. Idem u... Idem u Srbobran. BDP. U Srbobran. U brutalni domaći proizvod. BDP. Da, Bačko dobro polje. Tamo sam već bio za novu godinu, ali u Srbobranu nisam. I was never in a Serb defender. Kad bi morao da biram brevi razlog. In Santomaš. Ti bre bio u Srbobranu ili u... Gde bi brešio? U Vrbasu ili u Srbobranu? U Vrbasu. U Vrbas, da, da. Već. Gradski je. Da, gradski je, da. Ej, znaš šta ima u Vrbasu? Ja sam jučer trebao, sam se zadržao previše kod ovih ljudi. Plan mi je bio da stignem u Medelu I u Factory Outlet da kupim Jack Strudela. Da, da, da. Ali radi samo do tri. Pa nisam stigao. Jebeni psovac. 1258. Mongoli I Mongoli počinu istrije njima. 1258. Mongoli. Zauzeli Bagdad. Ne, zauzeli Bagdad, čovječe. Abasidski halifat. To je tadašnji centar islamskog sveta. Yes. Spalili Carigrad, poslastičarnicu u centru. I prešli na Bagdad. I prešli na Bagdad. Spalili grad I pobili 10.000 ljudi I uništili Abasidski halifat. Kaka je to bila jebomohod. Znači, to je bilo nezaustavljivo. Znači, je li to 1258, je li to u Kubi, ovaj Džingis Khan? Pa, vjerovatno je... 1258, Džingis Khan. Ja mislim da Džingis Khan bio malo malo ranje. Sada jeste Ja mislim da to baš Džingis Khan. Ja mislim da baš Džingis Khan. Desto, stvari, njegovi su stigli skroz. Koji stigli da... Pa njegovi su stigli do Jadranskog mora. Ja mislim da oni. Da, pa svi smo ti... Čekaj, je li Tamerlan isto mongolski vođe? Pa se on računa kao Khan. Ja mislim da da. On kao Khan isto. To, kao taj voj, to, mislim, vođe horde. Ja mislim da jeste. Ja ne znam da li pripadnik istog plemena. Mislim, da. To ne znam, ali... Bio je Kublaj, Džingis, Batu I ja bih ga ovaj koji nije Khan. A mislim, imao bi Khan, bio bi ono Timur Khan ili ne znam kako je. On je Timur Lenk. Pa da, ali, ali Khan je titula, nije to... Khan je titula, znam. 1763. Mirovnim ugovorom u Parizu završen 7-godišnji rat, prvi oružani sukob svih evropskih sila, sporazum koji smo potpisali. Velika Britanija, Francuska I Španija, Francuska se gotovo sasvim povukla iz Indije, a Velika Britanija je prepustila Kanadu, Španija je dobila Luizijanu. I čuo se javio slušati iz Kanade koji bi da nam organizuje gostovanje tamo. Ja sam rekao, aj kao kreni, kao kreni se baviš time, pa da imamo. Zamisli, kaže on, mogli bi da napravimo da to bude bar isplativo. Da ono kao da našim nastupom bar za džabe vidimo Kanadu. Jo, nemoj to da radimo. Ma ja bi. Da, jo, ono, pa ićeš da vidiš Kanadu, imaš sređana. Kako ću ja ići u Kanadu ako ne odem sa... Ne, ja sređen ti u Kanadi, ići ćeš. Pa šta očekuješ da zaradimo od Kanade? Očekujem da, ovi, kako se zove, da to vreme provedeno u Kanadi pa, provedem. Pogledaj koliko smo zaradili u Cirihu, sad se to prenesi na Kanadu. Pa biće dobro da ne uzmu pare onako odemo. Znam. A ja drugče Kanadu neću vidjeti, mislim. Znam. Sve mi je jasno. Sve mi je. Ove, 1840. Venčali se kraljica Viktorija I princ Albert. Mm-hmm. Živjeli mladenci. Živjeli I Daškovci. 1824. Simon Bolivar je proglašen za diktatora Perua. Perua kvržice, ja. 1842. Osnovna matica Ilirska, kasnije matica Hrvatska. Matica Hrvatska, ovaj, kad vidim moj znak, nekako mi meni je to slično ko matica Srpska. Mm-hmm. 1878. Svi smo mi jedna balega matice točkom historije podeljena na dve matice. Mm-hmm. 1878. Ovaj, Konvencijom L za njom. Na Kubi mm-hmm. okončan desetogodišnji ustanak protiv španske kolonijalne vlasti. Je izvolo jevala Kuba svoju nezavisnost tada. 1879. U Velikom Trnovu
otvoreno zasedanje prvog bugarskog parlamenta posle oslobođenja od Turaka. Sobranje. Sobranje. Da li je u velikom, prvo svi su pušili sobranje. U velikom trnu je umro Sveti Sava, da, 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 jeste. Pa onda 1891. Zaslugom čuvenog srpskog geologa Jovana Žujovića na veliku školu u Beogradu osnov, u vel, na velikoj školi osnovano srpsko geološko društvo, jedno od najstarijih naučnih društava u Srbiji. No women allowed. 1910. Deveto svetsko prvenstvo u šahu. Znaš koliko dugo nije bilo prvenstvo u šahu? Ja se već zaboravio sam ih. Da, da, kreće da. Sezona šaha i između Laskera i Šlehtera pobedio je Lasker. Šlihter. Šlihter. 1929. Osnovno tekstu. Lasker, Lasko je la, Laska, a Šlihter se Šlihter. Šlihter, naravno. Da, da, Lasker da, da. I Šlihter. Znaš, da, šta, šta su tu ovi iz ove sudije? Šta su sudije tu ovaj, morale podnesu? Sudi samo skinule gaće. Laskanje i Šlihtanje. Osnovan Teksaški tehnološki univerzitet u Laboku. Teksaški tehnološki masakr motornom testeru u Laboku. 1931. New Delhi postao glavni grad Indije. 1940. premijerno prikazana prva epizoda serijala Tom i Jerry. Puss gets the boot. Koji smo mi, da, mačka dobila otkaz. Mačka teraju iz kuće. Tako je. Bilo kad smo bili klinici. A ove, mi smo ga zvali Tom i Jerry kao sve, kao jedna reč. Tommy i Jerry i miš. Tommy i Jerry. Tommy, ko su likovi? Ne, ko su likovi? Tommy je mačak, a Jerry je miš. Ko naš kvart je bilo? Ko su likovi? Pa ima Tommy, Jerry i miš. Tommy, Jerry, miš. Da, da, 1941. je objavljen prvi svezak hrvatski. Najviše sam volio onu epizodu kada, ove, kada zalede čita u kuću. To da. Sam ja želio, to ja sam kako ja sam mislim da možda volao, mi to možemo da uradimo. Ja sam najviše volao epizode koje radi Chuck Johnson kasnije kada su kada su oni opet, mačka ima debele, debele obrve. Kad ima debele obrve i kad je onako sve nekako dreamy. Kad je sve onako malo abstraktnije, malo umet, malo više LSD, pa sam to najviše volio na epizode u Kuglani i u Bilijaru. Kako je to bilo nekako lepo. To mi je možda omiljena epizod od njih dvojice. 1942. Američki čezmo zvuče, da. Prvu zlatnu ploču. Prodao milion komada ove ploče Chattanooga Choo-Choo. Chattanooga Choo-Choo. 1947. U Parizu potpisan mirovni ugovor. Sin sam gledao snimke Amerike iz 1920-ih i iz 1930-ih. Znači, malo remasterizovane. Još malo pa ćemo mi tako izgledati. Ne, ti ne možeš, nećemo mi tako izgledati. Mi nemamo te zgrade. Oni su imali 1920-ih zgrade kako mi ne... Naravno. To je to, to si što sam ti rekao. Taj... Taj, taj National Geographic magazin iz 1926. Koji sam držao u ruci, to ti sve pokazuje. Razumiješ gdje je jedna država, gdje naša, prosto ne možeš da veruješ kakva snaga i moć i civilizacija. A nema duše. A nema, a duše. A brate, ne da ima duše, nego duše na svakom mjestu. Ono, jako je duše, duševno je bilo. 1962. američki pilot Francis Gary Powers, oboren 60. Dok je preletao SSR špijunskim avionom u Berlinu, zamijenjen za sovjetskog špijuna Rudolfa Adolfa. To je bilo na mostu špijuna. E, dobro je, dobar je film. 1964. U sudaru dva australijska ratna broda u zalivu Jervis, potonuo je razarač Voyager, u čem, pri čemu je poginulo više od 80 mornara. Razarač Voyager. Pa to je zapravo najviše što je ovi, australijska vojska ikad izgubila. A možda izgubila malo više od bombardovanjima Sidneja. Ne, izgubila je više u, ovom, u ratovima. Pa završao je izgubila u prvom svjetskom ratu. Je bila koliko je u Francijsku izginulo u oba svjetska rata? Pa jeste, upravo. Milion. Dobro, poslije drugog svjetskog rata vjerovatno najveće. Stradanje australijskih vojnika. Oni su uspeli, oni su se pačali u Vijetnam, idioti. Au da, jeste, jeste, upravo si. Početak je zapravo nisam Mel Gibsonom. Pa da. 1989. Ron Brown je izabran za predsjedavajućeg demokratskog nacionalnog komiteta, postavši prvi afroamerikanac. Na tom mestu 1996. IBM of Big da, Blue pobedio kao duboko grlo, pobedio je svetskog prvaka. Duboko grlo pobedio je Kurta Rasela. Garija Kasparova. Garija Kasparova, da. Vidi Garija što je bilo teško što... Pazi, to je još 96. bilo. Mm. A otad, e, sad je taj računar koji je pobedio Kasparova, to je sad onako omanja aplikacija u mobilnom. Pa ti, stvarno? Pa da, mislim po snazi i po procesorskoj i po ostalo snazi i po zahtevnosti i po svemu. 1998. je usvojena nacionalna himna Bosne i Hercegovine koja se zove Intermezzo. Da, koja nema, Intermezzo nema tekst. Do narednog rata. Nema tekst. Intermezzo do narednog rata. Himna? Pa nema tekst. To oni, oni kako zove Westendorp ili koji sad bio zaboravio sam. I himna i zastava su tako ono, neutral. Nemaju ništa nacionalno, nemaju ništa bukvalno. Ono kao da ih je iz Clay Parta napravio. Tako izgledaju, ono, izvuče. 2000 lider srpski radikalni stranke. Bolje su napravili neku dobru stvar da mogu ljudi da se vežu za nju. Pa da su zvali bebe kada nešto. Otpjeva nešto u Bosnu moja! Pa nije morao da otpjeva on, mogo je bil, mogo je... Ili Alija.
Islamović. Tifa. Ne, ovaj, ne, Izetbegović. Da, mogo je, stvarno. Ne, mogo je neki taj. A ne možeš da bi već... Koja bi bila bosanska himna? Ti kapiraš da su ljudi toliko bili u fazonu da gledaju ko je šta, da su morali da uzmu tablice. Znaš da tablice? Znam, bosanske imaju slova koje su ista u oba pisma. Da. Dvijete, lider Srpske radikalne stranke. Ne možeš kako glup, kako kurac, ne možemo pomoći. Ne možemo. Vojislav Šešelj optužio nezavisne medije da su američki plaćenici. To je 2000 bilo. Ove, početak žestoke režimske kampanje protiv nezavisnih medija u Srbiji, a se gazilo, a se tuklo, a se palilo, zatvaralo. 2001. tokom antivladnih protesta u Teheranu, više desetina studenta ranjeno, 100 uhapšeno. Fatmir se dio izabran za predsjednika Kosova 2006. 2006. otvore zimsku olimpijsku igru u Torinu. 2009. prvi slučaj sudara pri hiperbrzini između dva cela satelita u niskoj zemljenoj orbiti se dogodio kada su sateliti najjači gradovi Iridium 33 i Kosmos 2251 sudarili i uništili jedan drugog. Zamisliti kakav je to bio satellite of collision course. Sudar satelita, čovječ. I rastavili su jedan drugog pri hiperbrzini. Tršnjao se desio. Tršnjao. O, kakva divna. Joker in the Pack, pre toga ovi majstori. Da. Kako se nekako, Main Grains. Da. It's okay, but I'd rather be in California. Ne postoji ništa na svetu što se ne može popraviti bivanjem u Kaliforniji. Tako je. Kako neki ljudi jednostavno imaju sreće da se od cele jebene zemlje na kugle rodili baš tamo. Dobro, nije to. To je dobio si apsolutno ono premiju na lutri života. Dobro, više važno u porodicu u kojoj se rodiš nego ono... Naš disfunkcionalna porodica u Kaliforniji je bolja nego savršena u Lazarevcu. Je disfunkcionalna, razumeš tako da... Biram disfunkcionalnu Kaliforniju od savršene bolje. U Futogu. Nije bolje od savršene u Futogu, to nijesno nije tačno. Ali dobro, definitivno je bolje živjeti u Kaliforniji od bilo čega drugog. Najlepši slušali sve najlepše što možeš zamisliti. The Shags. Kako nismo slušali? Šega, grupa Šega. Dajvosa, grupa Šeg. Bre, ovaj... kaže ovako. Kao majko mila. Majko mila. Šta kaže? A gledam naslove iz ove, kako se zove... Ju, gledam naslove. Albanac koji rušio srpske svetinje na Kosovu došao u manastir da se mori za bolesnu ćerku. Što lažete? Zašto ovo? Aleksandar Vučić, 99. vidite, bio ministar informisanja, slaba, tineške, finansijske teroriste. Tako je. Maltretirao nezavisne medije još nije odgovarao zbog toga, ali je barem naučio zanat. Tako da, je. Sulundar satelita se desio. izbacite ženju, vratite porno lalu. opet nas nisi upozorio, ćeš čitati ženjenu poruku. Što je sad toliko strašno? Pa zato što neko doručku u trenutku dok je pričao. Ne učite. Pa kažem, evo kaže ženja. Kaže ženja, odmah ga zaklapajte laptop, telefon brečite u beton, stišavajte. Kaže ženja. I onda 10 sekundi pauze. A ne, ne 10 sekundi. Dosta im posle kaže ženja da pobegnu u drugu prostoriju. Da. Kaže, možda si plati kazna 2000 službenim automobilom, samo što mora da se napiše izjava da si koristio auto u privatne svrhe. Pa ovo je genijalno. Putni nalog više ne postoji kao zakonska obaveza. Odlično. I niko ne mora da ga ima. Dobro. Moj ženi se ne sviđa kanko nerd. Šta mi je činiti? Razvod. To ništa. Mislim, razvod, apsolutno. Ne, to je previše. Ja znam da možete da se ne slažete politički, da jedno voli jedno dete, drugo dete, ili da jedno voli oba deteta, ili tri deteta, drugi, da uopšte ne voli decu. Moj je jedno alkoholičar, da jedno bije drugo i ostalo. Da. Ali da ne volite oba kanko nerd, mislim, to neće funkcionisati. To neće funkcionisati. Kako ne volite tu britansku? Gledaj, ne možete da ne volite. Jedino što može, znači, razvod i uzmio i svoju imovinu. Tako je. neko mora da ovaj, kako se zove, da plati za, ovo, za ovakvu blasfemiju. Ljudi veliki prezir iz Vrbasa. Jeste. Kako vi ne vidite koliko je to sjajan bend? Debeli vezir iz Vrbasa, jeste. E, pozivam vas na doček u Bratislavu. Sve o mom trošku, ako treba, platit ću i putne troškove. Butne troškove. Platit ću vam butne troškove. Mladene. Rođendan. Da li hoćeš da ti kažem 1785. rođen Lord Cluny Navier, francuski fizičar. Šta je Navier patentirao? Navier, a čuvao je Navierovu sklopku. Nije. Navijevu krivu. To znaš. Bezjeru, ovu, Navijevu čuvenu, ovaj, beskonačnu posudu.
Dobro zvuči beskonačno posao. Ja, znaš šta je uradio? Ne bih, stvarno. Da, ne znam. Ali zebaš. Ne znam šta, ajde, ajde izmisli, ajde, to, ti se smisli bolje od beskonačne posude. Nije beskonačna posuda, on je prvi uspeo da navije sati ustane na vreme. A noge mokre i hladne. A znaš zašto je to, zašto sam pitan mi na baterije, pa zato bi u podvig. Uze i navije. 1800, beskonačna posuda zvuči da jako. Ne, beskonačna posuda zvuči jako pametno, šaljivo. A kako šaljivo. Pametno, beskonačna posuda brzo zvuči kao ne, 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 zvuči kao tvoj band iz gimnazije, treba je pametno. Beskonačna posuda. Da, da, da. Nije baš. Pred grupa velikog prezira. Ne. Svirili su i beskonačna posuda. Kao pomisliš da je nešto, Bog zna šta. Znaš te stvari koje kad čuš kao, hej, maybe su traka kao... Pa sviraju beskonačna posuda i ništa li logopedi. Najveće razočarenje mog života je bilo kao beskonačna traka. Ja očekio je za šta, ono kad su mi pokazali beskonačnu traku, te sam da raspizim to ko mi je pokazao. No. A to je ono kad ima, kad je savijena u jednu stranu, da. Ali nije to zebancija, to je jako velika stvar. Pa na osnovu toga se putuje kroz vreme. Tako je. Znači, zato ljubanju se... Zato tako dobri putimo kroz vreme, što je na osnovu toga. 1878. Tebi ništa nije sveto, ti samo sebeš po svemu I sve što je tačno, ti je najvažnije od onog što je netačno. Reci reciklinac. Kada je to znači? Reciklinac ti kaže ti je besađiš da imam beskonačno drago. Misliš, ono, ja odmah zamislio nešto da mogu snimiti sve ploče. Jeste, jeste, večno, samo snimaš na nju. Samo snimaš, nema kraja. Pa možeš I na ovu, nema kraja, ali ovi... A ne, nema kraja, druže. Šala ti se prođe snima kod prethodni ispad. Kako ne, kad je loša glava za brisanje. Kad je loša glava za brisanje. Loša glava za brisanje, da. Ja sam imao kastav u kom je... Netak nije obrisanje. Ja sam imao... Ne, pucan nije obrisanje. Pucan nije obrisanje. Ja sam imao kastav na kom je diknula glava za brisanje. Oni su se jednako čule obe stvari. Znaš kako je ono mindfucker. Znam, ko novi album Johnny Štulić. Na prilike. Da, da. Užas I njegova svirka. 1875. Rođen Vasa Stajić. Dobro, Vasa Stajić, da ga se izučava život I delo. Političar, književnik, predsjednik Matice Srpske, velika faca Vasa Stajić. 1890. Boris Pravi vojvođanin, 1890. Rođen Boris Pasternak. Ruski književnik, Nobelovac. Kako je taj čovjek jebao, majko, bože, čitajte njegovu biografiju, šta su da, njemu radile vlasti, jebote, bog čovjek, ono, bukvalno kriv što je napisao knjigu koju te očitati ceo svet, jebote. Znaš koji paka od života, jebote. 1898. Rođen Bertolt Brecht, nemački dramatičar I pjesnik. Da, da, da. 1920. Čuvena. Mić, da, Mić. Šta je rekao Bertolt Brecht? Šta je sve rekao? Bertolt Brecht rekao gomilu stvari I svaka mu je za uklesat. Pa je ona je za banku njegove, pa, tako? Pa recimo da, po, njegova je sirovaštvo I nasilje, to je isto super. Da, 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 da. Pa onda je opljačkati banku jeste zločin, ali je veći zločin osnovati. Da, manji zločin je opljačkati banku nego osnovati. Veći zločin je osnovati banku nego opljačkati. Da, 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 opljačkati. Pa ima te razne divne mudrosti. 1921. Velika faca. U, ima na kraju ovoga, bre, citat isto na kraju ovoga, ovog Gostinog krsta. Da. Rejoice, rejoice, ne, kad kaže, because the evil is ne znam šta, but the bitch that bore him is in heat again. Da. Baš jeziva, kao kučka, kuja kojega kotila je ponovo u teranju, za zlo, kao zlo rata. Zlo rata, zlo rata. Da, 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 da. 1921. Rođen Severin Bjelić, srpski I jugoslovenski. Rekao si za Milivoja Miću Tomića, da. Da je rođen 1920. Pa Severin Bjelić koji je izgleda kao James Bond ovde. Severin Bjelić je bio plivač, ako se ja dobro se srećem. Jeste, I Severin Bjelić je igrao u filmu Crni biseri. Konstantin Babić. Mislim da je igrao onog ovi, pravo tamo nastavnik. 1929. Rođen Jerry Goldsmith, američki kompozitor filmske muzike. Koja njegova prva padne na pamet, kada kaže Jerry Goldsmith, koja, koja je muzika za koji film? Ne. Meni za predskazanje. Da, da, uje. Za Ave Satan je čuveno. Ave Satan I kompozicija. 1935. Kako sam mrzeo predskazanje film, koliko sam ga se plašio. Odličan sam ga obožavao, obožavanje. Kad vidim onog Rottweilera, zato nikad nisam, zato sam zamrzeo Rottweilere. Zbog ovog, ovaj, kako ne volim, ne zamrzeo, ne mrzim jednog psa, nego Rottweiler mi čini nelagodu kad ga vidim. Ima nekoliko vrste pasa od kojih mi nije prijatno. Jedan je Doberman, kad ima kupirane uši, kad su mu opuštene uši, nije mi uopšte, nema nikakva problema. Međutim, kad je kupirane uši Doberman, što je jedan džanki, jedan džanki stariji ima Dobermana u našem dvorištu da. I taj pas je bio najveći pas na svetu. Znači, da, da, ja, bio mužjak, bio ja, plašio sam ga se, zato što je bi ga, ja sam stvarno naučio da psi da se da čučnem I kad čučnem pas dođe I da ga mazi. Jednostavno nisam ovaj italijanski zube. Ovaj, ovaj stvarno izgledao, a verovatno je razlog za to bio I gledanje momci iz Brazila, razumeš? Pa da, sve to zajedno, to mi stvari. Taj film je zapravo uticao na to da meni taj pas. Znaš, I naravno ne pred internetske laži za svaki u ovaj. O, dobro, no, ubije svog gadu kad umre. Da, da, da. To je najbolje. To je kako je to dobro.
Zato vidi dobro vreme pre nego što umre svom psu, ovaj svom gazdi je pregrizi grad. Pregrizi grad. Pa to je. Kaže. Dođi da te poljubim. Ko smisli genije moj, on. Rekao smisli, to je cela 80-te bila kao istina. Ne postoji čovjek koji u to nije veruje u jednom trenutku. Da, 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 ja ste bili. I know I have. Ja kako ne. Mi smo bili u kvartu, ovaj mi smo dva dobermana mog života. Jedan je bio Davorov doberman, tog smo volili, tebi Blentevi dober, a drugi je bio od Bekvalca. A Bekvalac je u mom kvartu bio ono, sinonim za ono za strašno. Zajeban bio. Da, to je bio jedan čovjek onako visok, suvonjev kao pa kostur. Pa to isti, ovaj, ovaj gari isti bio visok. Visok suvonjev i kostur, mator i koji je imao, koji ima jedno oko. I še, to je psa. Mi smo mi, pas pre nego što kad će ovaj umreti pas sam pojao. Ja lagao, majko milo, znaš da on odbegli nesesovac, znaš da je on... Ono, ti si sve izmišljao. Naravno, Đubre Lagosko. 1935. rođen, Ćiro Blažić je umro, juče, kad je umro Ćiro Blažić, prekiče? Prekiče, pred rođendan. Da. Ja, brate, on ima 88 godina. Pa jeste, on nije bez veze umro. Velimir Lukić, upravnik Narodnog pozorišta u Beogradu 36. Neko je okačio moment iz ovih Smogovaca kada on dolazi i sreće se sa Ujakom Flekom i sa novom nadom ovaj, Dinamo tima. Znači, to je toliko sladak moment. Jako dobro je glumio. Ima taj... E, pa nije loš bio, da, dobro. Da, uopšte, s obzirom da nije ima veze sa glumom, čovjek je bio prilično opušten pred kamerom, da. 43. Ante Paradžik, hrvatski političar, Velimir Kljajić Kljun. Nije pogrešno napisan Ante Pavelić. Nije, nije. Mm-hmm. 1950. Ti znao čovječe kad smo kod Anteo? Da, znao sam da bi bio odvjetnik. Da li si ti znao, da li ti znaš da je Siniša Pavić katolik? Siniša Pavić, otac mu Hrvat Ante Pavić iz Sinja. Zamislite to čovječe, ja sam bio ubeđen da čovjek neki ono srbijanac iz Bosne, on ceo život. Ja sam mislio da on je u Vlasotincu se oženio. On se oženio Vlast, žena mu iz Vlasotince. Ljiljana, čuvena, saradnica na scenariju. Ostao je za zbog žene, ostao u Vlasotincu. Da, da, on je zet vlastinački. Kao ti kažu Vlastince, mislim ljudi iz Vlasotincu. A on je iz Sinja, i, ovaj, čitujući neki intervju, sam je baš dobar intervju. Što više o tom čovjeku, otkrenu to mi nekako simpatičnije. Pa jeste, zato što je ovo sve ono što se prezive veće sranje od tog njegovog. da, u fazonu sam čika Siniša, mogu da vam se izvinim što sam kenio? Ne, nije samo zato. Mogu da se izvinim što sam kenio protiv vaših serija? Nije samo zato, ja i dalje mislim da ga za sredstvo ljude treba da ide u Hag. Nego je druga jedna stvar u pitanju, a to je da je on kao i Šotra imao dobrog minulog rada iza sebe. Kako ne, Siniša, tako da slovenski Siniša Pavić, to su ljudi koje... To su ljudi koje kraj Jugoslavije kreativno bankrotirao. Tako je. Tako. Ali ne i materijalno. To su ljudi koje je raspad Jugoslavije materijalno obogatio, a kreativno bankrotirao. Jebi ga, oni su ipak najveće pare napravili posle Jugoslavije. I te sve projekte koje su radili za pojo, pa ja su... Da, ma nije, baš Šotra radio boj na kokosovu još za vreme. Evo, i... Kažem, ali da, koliko je jedan financijski mjesto. Uspon... Te... Pa financijski uspon mu je boj na kosovu, mislim nije mu financijski uspon. No, no, sve posle su financijski uspanje, sve ove gluposti što je pravio, to sve isplatio. Ono, to sve jako isplatio. Dobro, ne znam, Santa Maria de la Salute. To je isplatio, to je on toga zaradio, prijatelju. Nije on zaradio toga, on je zaradio države, ja bio pare da to snimim. To ti kaže, naravno, pa kad radiš te državne, kad si državni umetnik, ono na konju si. Kad si državni umetnik, mogu bi nešto pametno snimiti. Mislio da sam ja mislio da je on imao gomile ulaznice bioskopske kod Santa Maria de la Salute, jeste tri kurca. Mark Spitz. Ljudi su se zajebali. Ali pa i sve gledaju pljačku Trećeg rajha, verovatno. 1957. rođen Zdravko Krsmanović. Mm-hmm. Pa je onda rođen John Calipari, trener. Cliff Burton, ovaj, 1962. Basista Metallike, jeste, nažalost, preminuo 1986. u saobraćajnoj nesreći. Čovek mesec. Koji je ostao pravi metalac. Zbog toga. Jest. Carlos Jimenez, španski košarkaš 76. Petar rođen... Popović, švedski hokejaš srpskog podrijetla 1968. Na današnji dan rođen je Viktor Trojicki 1986. Mm-hmm. Čuveni revolucionar tenisa. Mm-hmm. Teo ga je Stajljin, ga je teo ubiti. Mm-hmm. Mija Kalifa. Porničarka 1993. godište. Ali ona je porničarka sa ograničenim radom. Mislim, ona snimala 10 filmova. Ona je, da, ona je kao Tarantino, samo 10. Posle se udala za nekog švedskog DJ-a. Meni je jako smiješno što je ona napravila, pa ne znam, ali ona je napravila tu neku namernu zabunu. Mm-hmm. Da ljudi pomisli kako ona dolazi iz nekog ono restriktivnog islama samo zato što ona iz Libana zapravo iz ovaj hrišćanski liberalne porodice, ali je cel njen taj ono key selling point je bio da masa misli kako ona dolazi iz Bog zna kakve neke naše. A dobro, zato se više naloži. Da se više naloži. Da, možda dobro govnarstvo. Pa nije to dobro govnarstvo, zašto da ne? Kad smo kod ludaštva, što ne bi to uradio? Islamskog ludaštva, juče me apsolutno na Twitteru raspametio me Dževad od Bosne, neki tviteraš iz Bosne, neki
islamista ludi, ovaj koji je napisao svaka čast ovoj ženi koja odbija da izađe ispod ruševine jer, nije, jer nema da stavi maramu. U Turskoj. Je, svaka je čast. To je, postidila je mnoge kao muslimane. To je žena. Kao, svi si kretena. Svi si kretena. Ne mi reći da vidite to da, to je napisao. Stavio ti prilog sa turske televizije. Da je kao da. Žena, viri ruka, neće da izađe dok je ne donesu nešto da pokrije kosu. Ja se skroz slažem da žena treba da izađe ispod ruševina, ali u januari i u februaru. Da, bukvalno. Ali zamisli to. I on kao, bravo, to, to je vjera. To je naša čista vjera. Hoćeš klanjat namaz. A zamisli Boga, vidite govno Boga. Neću klanjati, poješću vam namaz. Da, zamisli ovaj Bog koji je toliko govno, ti prvo sruši kuću na glavu, da. A onda ti još zajebava da mu ispunjavaš modne prohteve. Meni najbolji komentar. Zamisli tog Boga. Ono. Znači jedno dete je spašeno i ovih napiše ima Boga. Ima Boga. Izvini, a šta je? A šta je Bog radio? Šta je sa 100 drugih mrtvih u istoj zgradi? Ne to potpuno. Šta to znači? Kako ste tako glupi kurac jebote? Zakon, čovječe. Kako možeš da kažeš ima Boga nakon što je jedno dete spašeno, a 10.000 je mrtvo. To je bilo u tsunami, ono, u tsunami 249.000 mrtvih I jedno dete, ono, živo negdje ostalo. Boga, jebote. Evo, dokaz da postoji Bog. Bukvalno ono, a, ovih, a 240.000 je dokaz da ne postoji Bog, šta ćemo s njim? Ne može, vrati, ne može. Venički mozak je zakon, ono... čovječ. Venički mozak je meni nešto najfascinantnije na svijetu. To je nedokučivo potpuno. Ne, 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 meni to potpuno isto genijalno. Taj to kako čovjek podeli sebi mozak. U ovom dijelu mozga ću da verujem, jer se ponaša, znaš koliko se ponaša kao da ne postoji lakše fizika. Lakše žive i lakše izlaze iz svih problema u životu. Pa da, da. A kad stignu do stignu do zida samo prema najlakše, najlakše, najlakše. Jednako im je teško kao I svakom drugom kad je da nekad im neko blizak premine, ali lakše im je da to prihvate. Jer veruju da taj sad oči u nekom boljem mjestu I da čeka tebe. Ako postoji, razumeš ako, šta ako se postojanje, razlog postojanja religije može svesti na jednu jedinu stvar, to je ljudski strah od smrti. Tako je. To je bukvalno jedini I najjači razlog zašto postoji religija. Znači, većina ljudi se plaši smrti, većina ljudi religiju. Tako je to. Ej, čekaj, izvinjam se, imamo umrlo, da ne, to smo zaboravili. Ajde. Imamo Henrika Stuarta, škotskog kralja, 1567. Imamo Ivana Belostenica, imamo Šarluja Montesquieu, imamo Puškina, 1837. I Pištoljkina. Pištoljkin, njegov mlađi brat. Claude Bernard, francuski fiziolog, 1878. Honoré Daumier, pa onda Sonja Kovaljevska, matematičarka. I spisateljice I borac za ženska prava. 1919. Umro Antun Radić. Jako dobro. Pa kako se ubili ovdje? 1891. Srpska Wikipedia. Sonja Kovaljevska, matematičar, pisac I borac za ženska prava. Tako je. Znači, ono ubije. Borac za neženski rod. Ali ono je matematičar, jevo te. Pa. Tako je, I borac, da, kako su do, baš dobro pokravaju. Ubili je odmah. Umro Alojzije Stepinski, 1960. Umro Josip Matasović. Da. Umro Bevc. Stepinac. Ali umro kada ga je Tito u drugu Bevci umro zarobio 1979. Peko Dapčević 99. Nisam znao da je on 99. Peko je dosta dugo poživeo. Gledao sam njegovog sina na televiziji, nešto kako je bio, pošto je bio predlog neke od ovih četničkih gradskih vlasti u Beogradu da se otprilike oduzme bulevar Peke Dapčevića, pa kako se osjećate? Osjećate se kao tri govne tamo. Da. E, Roy Scheider, obožavam ga 2008. Voliš on Roy Scheider? Kako ne, kako glumčina. Ne. Ozbiljan glumac. 2021. Nas je napustio Goran Danečić, to nešto igrao Rokija u Sresnim ljudima. Da. Ovaj I Nenad Lukić fudbaler. Shirley Temple umrla 2014. Eto. Shirley McTemple. Nikad nedeljom, nikad subotom. Alarm. Dragi moj, to je niska insinuacija I dezinformacija. Alarm sa mlađom I Daškom. Midnight Oil I Better Burning stvarčina ko kuća. Ko kuća, do kuća. Ove, gledam sad, kaže, čitam neki intervju s Bajagom. Kaže, Bajaga, album koji uvek sviramo I ceo na koncertima, sve pesme s njega, Prodavnica tajne. Na tom albumu su sve pesme bili hitovi, sve. Na Prodavnica tajne? Su sve pesme bili hitovi. Koje su to? Sve pesme bili singlovi. Pa vesela prvi? Pesma, verujem, ne verujem, ruski voz, od kad tebe volim, ne volim, ne volim, tišina, ovaj život je nekad siv, nego sve pesme su bile ovaj. To je Prodavnice tajne. Prodavnice tajne, 88. Stiže ceo taj album plus po 3-4 pesme sa ostalih albuma, to je mi koncert. Da. Zamisli ceo album, ono, samo ga brat bacaju. Pa dobro, da. Album na kome svaka stvar bila hit. I to svake stvari bila dobro poznata. A ja nisam imao kasetu Prodavnice tajne. Znam sve pesme, ali nisam je imao. Imao sam je Hači Magle I s druge strane Jastok. Imao sam sve, jebiga, imao sam sve. Pa ta tri, to je ta prva, to je...
To je treći album Bajagi instruktora, a četvrti album Bajagin. Pošto je naša prva albuma nisu Bajaga instruktori. Znaš što? Bajaga instruktori pozitivne geografije. Ne, ne, samo Bajaga. Zvao se Bajaga pozitivna geografija, a onda od drugog se zove Bajaga instruktori. Instruktori, zar nisu oni instruktori pozitivne a to je bila, geografije to su, to su na prvom? Ne, to su napravili da bude kao na toj turneji ih imam prozvao kao prateći bend, ali kad kupiš na prvoj ploči Bajaga, piše Bajaga samo. Na ostale piše Bajaga instruktori. Imam prvu ploču. Pa da, piše Bajaga samo, vidjet ćeš. Ja zapravo najviše volim sa... Pošto on to snimio sa studijskim... Pale se zvetlo, Zuj Elektrika, taj mi je najbolji album. Pa to album. Je ovaj, kako se zove... Sa drugi sam ja. Taj mi je najbolji, da. Da. Ove, Ahil je imao četiri žene, ali je preminuo od pete. Zabeleži ovaj broj plus 4-2. Koja je to zemlja? Gde moramo da dobijemo čoveka? Švedsk, ne, 4-6 plus 4-2, plus 4-2. Gde idemo da tučemo čoveka? Ja mislim da je ovo neka slovačka, je li tako nešto? Plus 4, 2. Ovo je jako, da, jako je jače. Zapiši, googlamo, sad ću ja da tražim ga preko Google Earth, idemo mu na vrata za ovo. Ja moram, ovo, ja moram upisati, ovo je takav fazan za Čvarkov Đorđe, jebote, ovo je neverovatno, i da umiru od smeha. O, Slovačka, Bratislava, dobro sam ga našao, dobro sam ga našao. Sad ću da ga lociramo mesto. Ove, kaže ovako religija je nastala za objašnjavanje nepoznatog između ostalog I smrti pruža utehu ljudima u bolesti I nepravdi nekom isto pruža alkohol ili muzika pa da li alkohol ili muzika ne tvrde da znaju nešto što ne mogu da znaju plus e tvrde šta? alkohol meni tvrdi šta ja sve znam tvrdi? Kad sam pijen šta muzika tvrdi, koje su pravila muzike koje su dogme muzike koje su dogme alkohola ne, nije dobro poređenje, zato što je religija laž zasnovana na tome da neki ljudi imaju odgovore na pitanje a u vinu je istina na koja ne možeš imati odgovor religija je laž, a u vinu je istina da, ovo je sad bilo ekvivalentno on, a umri od pete kaže ovaj, u istočnoj Bosni ima jedna super psovka koju koristim kad čujem glupost poput ovog kretena za ženu u ruševinama a psovka glasi jebo ti mater svoju pičku E, jes dobro. E, jes prava za ovo. E, jes prava za ovo, čovječe. Baš je prava za ovo. Prava, prava. Oh, how can we dance when our muffins growing? How can we sleep when our breads are burning? Breads pekarska himna. Pekarska, da. How can we dance when our muffins growing? How can we sleep when our breads are burning? To je pekarska himna. Odlično, odlično. Odlično. Bogdan Kuzmanović, Roki, I uvijek igra neke telohranitelje. Mm-hmm, hranotelitelji. Puškin, pištoljke, njihova sestra Šurikenova. Ja I dalje verujem u tu priču o dobrovanoj gazdi. Ali ne verujem kao stari novopazovčanin u ženju. I u ženju poetu I prozovečanu iz Nove Pazove. Ja I 1499 stanovnika ovog živopisnog naselja pored dvojke. Mm-hmm. Pa može biti da je iz stare. Ove, kaže, kako su... Kaže, kad su... Šta kad su Šemsu pitali kako bend Brkovi, a niko nema Brkove, Šemsu, kad su Šemsu, Šemsu Brkovi, pitali kako bend Brkovi, a niko nema Brkove, on je rekao, pa ni Bajaga nema autoškolu, svi su instruktori. Dogma alkohola se javlja posle prve litre vina. to. Kako nema, da. Kad sam ja bio mali, moji komšinici su za Bajagu govorili da je ljaksa sa repovima kao I njegova muzika ti si živao u preurbanom kraju prijatelju, to je bio tvoj problem što si živao u preurbanom kraju ljudi ne razume jednu stvar osnovnu, a to je da kada si klinja I kada je nešto Bajaga je zakon naravno da jeste I moramo još jednu stvar razumeti jako je bitno u kom periodu života ti legne nešto muzički I to isto zna biti ali Bajaga je genijan to Bajaga je pop rock potpuno savršeni sretna zemlja dobrog mainstreama Sluši, samo Bajaga, ću to reći znaš zašto je Bajaga yes. Bajaga je primjer onog sad ću kažem Bajaga ti je primjer onog Bajaga bre zna napriš hita bre Bajaga je primjer kvalitetnog pop rocka koji je mogao nastati samo posle panka Znači, tu se I takako osjeti nasljeđe novog talasa. Znači, tu se jako osjeti nasljeđe novog talasa. Zato je to savršena muzika za mene. Ajmo da vidimo vrijeme. A nemoj zaboraviti još jednu osnovnu stvar. Velika zemlja, veliki ljudi. Veliki ljudi. Ja pa, veliko male tržište. Male mašine. Veliko tržište. Tako je.
razumeš, savezni nivo. Turneje, gde se između koncerta ne vraćaš kući da spavaš. Dale, jedno je ti kad izvediš, kad izvediš pišu u svom selu, pa preneš, krećeš da mlatiš okolo, a nema nikog. E, jedno je biti kurat u Japanu, a drugo u Sudanu. Zađi ti iz Beograda, budi kurat u Zagrebu, budi kurat u Ljubljani. Razumeš, drugo je to. Turneje, gde između svirki ne ideš kući da spavaš. To je to. To je to. Idi bre, to je zemlja. Turneje, gde između svirki ne ideš kući da spavaš. To ljudi ne razumeju. Turneje s hotelima. Ja, ljudi moji, kako. To je to. Plače mi se. Zato će za mene zgrade u centru Novog Sada uvijek biti savezno izvršno veće. Da, ne savezno, pokrajinsko. Pokrajinsko izvršno veće. Pokrajinsko izvršno, ne Banovine. A ne zgrada Banovine. Pokrajinsko, ili samo izvršno veće. Samo izvršno veće. Izvršno veće. Njegov Čale radi u izvršnom veću. A, tako je. Ja to znam, tako razumeš. Kako Banetov Čale radi u izvršnom veću. Pre neki dan se upoznao s nekom ženom I onda kaže, ja sam do 2016. radila u izvršnom veću. U izvršnom veću, ne u Banovine. Ovi kaže, na meni to prejako, prejako. Sa, meni je ostalo da zašto za zato što je mali. Mada ja moram da kažem nešto mlađu. Zašto je to zašto je sin meni mlađi brat njegov meni govori. Od uvijek po kom sam dobio, po čim nadimku se dobio ime radio izvršno veću. Stvarno? Da, ja sam jako vodio kod njega posao. Pa on je bio neki bezbednjak. A ovaj ja sam jako bio jako ponosan kad idem na kuk. Kakav češo je je bio njegov tamo mogu misliti. Češki češo je. Češo je. Da, da. Da ti kažem da je ovaj ali moram da kažem sve to zgrada Banovine čuješ za vrijeme socijalizma. Mada se nije bila kao... Des ti to čuo. Pa čuo sam, na primjer, rekao... Des ti čuo debeli. Izvršno veće se nazivio, kao tamo on zgradi, on je kao baš u zgradi Banovini. Znam da sam bio, kako Banovini, šta to malo nije bilo jasno, pa su mi onda objasnili. Onda, sam, onda jednom Banovina krenula da preuzima, a izvršno veće sve manje da se čuje. Ale radi u izvršno veće, ja ne znam zašto sam je dodao savezno, jer sam potpuno u savezno. Pa zgrada siva, to je ono što je bombardovano u 99. Da, zgrada da, siva. Da. Zgrada siva, ljudi pitali, čekaj, kako je, kao, gledam, što to zovu zgrada siva kad je uglavnom plava? Plava, da. Možda plavljeni paneli su bili na zgradi siva. Vremenske prilike, jako ladno jutro. Minus 8 u Subotici, Sombor minus 7. Nus mi Ujvidek minus 6, Zrenjanin minus 5, Kikinda isto petarda u minusu, toliko je u Banskom Karlovcu, Loznica, Bogovi minus 7, Valjevo minus 4, Dimas, Sjenica minus 20. Ale, minus je. Jebenih 20. Da se voluharici Sjenica, smrzne srce. Minus 20. Minus 20. Požega minus 11, Kraljevo minus 7, Koponik minus 10, Kuršumlija isto. Mm. Što je ladno u Kuršumlija, predsjednik je učinio da otvori renoviranu banju. Mm. Krušovac minus 7, Ćuprija minus 7, Niš minus 6, Leskovac minus 9, Zaječar, minus 9, Dimitrovgrad, minus 9, Vranje, minus 7, Majko Božja, Angels from Heaven, šta je ovo? Je? Kakvi su ovo hladnoće? Teške hladnoće, a da vidimo što će bi se dale desiti i neki... Otopol. Otopol Kešovani, sad ćemo da vidimo. Ali moguće da već sutra bude? Pa neće, sutra će biti, boga mi, minus 6 mi, jutra. Biće nus mi još dok... Da. Evo u nedelju nula I onda u ponedeljak najniža temperatura 1 stepen u plusu. Od sledeće, od da. Ponedeljka kreću da nema više minus ni noću. Otoplation kreće, da. Neki, lagaj. Ajde. Jedini ćirilični jutarnji program u Srbiji. Alarm! 8 je časova. Radio Taško I Mlađa. Prvi program. 8:37 je Daško I Mlađa se spremaju da uđu u drugi sat I da otprnu novine. Za glupost u Čačku se kaže ću izjedem sapun. Kaže ovako. Ja sam iz Novog Sada 72. godište I nikad mi nije bilo jasno ko sluša Bajagu. Ja slušam Bajagu. Daško Linić, drago mi je. Razumem ja te, ti, da ti 72. Godište, da ti nije bilo jasno. Bajega, to meni skroz jasno. Bajega drpa za dupe obožavateljke s kojima se slika. Ne mogu svi da bude kao Keanu Reeves. Svi da Keanu Reeves sa hovering hand. Keanu Reeves neće nikad u nebolje upasti. Pogledaj mu sve slike. Keanu Reeves se slika sa obožavateljkama. Znači, kako drži ruku? Lebdi mu ruka iznad. Kao zagrli, ali ne dira. Znaš kako sve, ovako kao... Pa zna, on je vjerovatno bilo slučaj. Hand, nikad ga niko zato, neće obtužiti za ovo I ono. Da. Znači, može da se desi šta god hoćeš. Ima čelna ruka na buljamferu ovog Bajdena, to je buđ, mislim, nije pravo. Da. Pa buđ kalifa. Da. Dobrom čoveku vlasti je danas divan dan. Može jedan rođenski pozdrav. Ko vlasti? Može, našem vlasti. Tepetar. Našem vlasti. Našem vlasti, drugo vlasti. Srećan rođenost.
Kaže ovako, stari beogradski pajdoman, velika glava, jednom sam ga sreo ispod mosta kod 25. maja, morali da kantujemo da se mi mojeđemo glavama. Jo, majko mila, kaže, drugarov band konsultao neki Amir, čak i on mi kaže, you have to sing like a bajega. Bajega. A što je Amir rekao nama, kao ćete kao riblja čorba, vidiš da zna ono da je najpopularniji XU band riblja čorba. Komši, išao kod komšija da ga ošiša na dugi vrat kao bajaga. Mhm. A obre čoveče, ovej... Ima repove te je bilo koji su bili popularni, ja sam des, mislim imali su ih svi. The Rapagi. Mislim, Rapagi su imali... He had Rapagi. Da se razumemo, nije to bio naš izom, repovi su bili, su on, živeli na zapadu, pa su ih oni doneli, mislim, svi stali da izgledaju kao... kao Duran Duran ili kao ne znam koji band. Mislim da je Bajaga duže u muzici Đurinog Ćurana, ja bih rekao da Bajaga da je on više teo da izgleda kao Bajaga vreme nije Tin Lizzy na početku još kad je s Čorbom ne pričamo taj ekipa ne pričamo o Bajagi u Čorbi pričamo o Bajagi kad je ono taj styling sa Repagijama Bajaga je bio kosijaner u Čorbi kraći pa dobro Bajaga ima dugo čko su bio hard rocker hard rocker da mislim on je odrastao na Deep Purple mislim nema me zavad njemu kad pogled piti kako je uvijek band reći Bajaga je punk hard rocker koji je prihvatio punk prihvatio je New Wave to je najbolje Bajaga ti je hard rocker u Pistols majici to je super da to je dobro znači jedan dan Tin Lizzy, drugi dan Pistols. A to valja, to može, to treba. Ma, Tin Lizzy je odličan band, to je naš, Tin Lizzy je put ka punku. To je bajaga, tako je, apsolutno. A progresivno sranje put ka dosadi. Progresivno sranje, ono... a hard rock možda izlazi u dobro. Hard rock izlazi i u heavy metal i u punk. Prog rock je već metastazirani hard rock na lošem. Ma, da, ali ono, hard rock izlazi u dobar punk, može, i dobar može, metal. I u još bolji metal. Fore što imaš tih likova poput Lemija, poput to su ljudi koji su, znači, stari rockeri koji su prihvatili punk svim srcem. Naravno. I rekli, ovo je energija, ovo je injekcija vitalnosti u moju muziku. Ovo je bukvalno adrenalin shot u ovaj, kako se zove, u moju muziku. Upravo tako, moji dale, upravo to. Tako da, druže, brate, prijatelju, legendu, kralju, u drugom satu, kako nam je američki ambasador rekao, nimam baš tako loše, ne živite u Severnoj Koreji. Mislim, u Severnoj Koreji gore nego u Srbiji, to je bilo... Hvala Bogu. To je jedan teški govnarluk. Dobar keva za ručkom govora. Kakav govnarluk, ono, maksimalno. Ne, znaj malo... Ja sam vidio kako jučer ceo internet diskutuje o noktima Marka Čadeža, to mi je bilo. Možeš mi to reći? Nisi vidio. Bacam na Čadež. Bacam na Čadež. Dobrodošli u Leskovac, prostionicu Roštilja. Alarm sa Mlađom i Daškom. Da, Boga mi heavy rotation. Nemoš je ne pustiti svaki dan. Heavy rotation. Kad se pustio, ja sam opet po stoti put pomislio koja je ovo dobra, obskurna, post-punk, dark stvar iz 83. da ja nisam čuo i onda se ponovo razduševim iz početka. Iggy Pope, odličan si, ne prestaješ. E, da se gleda ovaj Banshees of Inisherin, jesi ti to pogledao na kraju? Šta? Banshees of Inisherin, ovaj film, što je kao, a pričali smo to već, on irski film sa onim Colinom Farrellom. A, nisam, kao nastavak, on nastavak in Bridge. Da. Bilo koja osoba koja ne voli čoveka, to jest momčila koju pesmu započinje stihovima, to što Zemun ima kej, mislim da je to okej, za mene nije osoba, nego sviraš kurcu spremu da ti objasni i da je baš sranje što je danas sunčan dan ili kako je bez veze kad se ljudi smeju. Ili da je pakao ako se neko ne daje bolje zabavlja. U suštini da zaoštrim ko ne voli bajagu, ne voli kad su ljudi srećni. Ovo je velika misao. Dobro, ali nemojte velika i tačna misla. Ali može, recimo... Šta vi imate protiv ljudske sreće? Šta vi imate protiv ljudske sreće? Sve okej, samo hoću da kažem da postoje ljudi koji vole bajagu, a ne voli srećne ljude. Da, to je normalno. To je normalno. To nema veze sa ljudskom srećom. Ali preklapanje je tu dosta veliko. Nema veze sa ljudskom srećom. Bajaga ima takozvanu Bundesliga frizuru, kako smo mi to zvali. Na osnovu svedočenja jednog bečinskog kamermana, Bajaga može da smote Joyce jednom rukom.
Mislim, to je dovoljno da ga voliš jednostavno. Pa ja ga možeš da smota viski jednim ustima. A dobro, za mislim, to nije problem. Što je sasvim okej. Okay. Ja se nešto da spitam, što vi ne počnete s neradnom sredom, realno? Lalu ste otrali, predsjednik stalo jedno te isto. Sredom niko nigdje ne leti, Džoganija nema, novi dokumentaraca. Smatrate da sam vam odobrila neradnu sredu. Divno si, počet ćemo sa jednim drugim neradnim danom. To ćemo, ali ovu sezonu završavamo ovako. Završavamo ovako, znači, ovu sezonu, sljedeća sezona od 1. septembra. Tako, kreće. Novi new improved potpuno nabuđen zove se alarm koji čuva živote I zdravlje svojih autora tako je zove se četvrno nedelja od četiri radna dana tako je mi uvodimo ono što je budućnost sveta I kada za 15 godina uvedu ovaj četvorodnevnu radnu nedelju Rugović doću kad su to Daško I Mlađa da uradili da. Da, da, da kako radite za državu praznik e Mlađa smo mislili da sledeće srede pazite ovu mudrost da ćemo dogovoriti sam polako to ćemo se dogovoriti u ponedeljak pošto je da malo odmori. Predlog. Pa odličan ti predlog, al kažem ti dogovorimo da ne govorimo unapred, to ćemo iznenaditi. Što njih briga kako ćemo se mučiti taj dan. To, I to što kažeš, dogovorićemo se, ovaj da možda možemo. Ej, možda možemo na unapred, možda možemo nešto. Unapred da neko dođe pomogne. Ne samo to, ja čak imam još bolju ideju. Ne, ni to. To je malo, je ovo družit ćemo mi to srediti. Imam još I neke zanimljive ideje. Da okrećimo to malo. Možda baš sve. Da okrećimo malo. Možemo, možda možemo da spojimo još nešto, pa ćemo I o tome pričati. Dobar si čovjek. A, kad bi razgovor zamro, moja prababa u Bosni umela da pita, ima li gladi u vašem selu? A, u materi. A, u jeven, kako jako, ono. I tako, umjesto I tako, kažeš. Ima li gladi? Gladi u vašem selu. Ima li gladi u sebi, je, u stvari, inače. Jedna umuka. Bude. Znaš kad neko kaže? Inače. Inače. To je u redu. Da, da, da. Ima li gladi u vašem selu? To ti sve govori I onom ko govori, I o situaciji, o svem. Pičku, mate. Njena unuka, moja tetka dovede dečki iz Beograda, isti bajaga. Posle nekog vremena baba Joka postavi famozno pitanje, a 4-4-2 odgovore, u Beogradu nema, ali u Stalać samo žganci I prebranci. Popularni žganac postoje moj teča I dugo godina, čujem kraj, I dugo godina mogao je da prođe kao bajga, a onda još išao repagije. Aha, inače skinam. Teča lost his cool. Mm-hmm. O, ja sam čovjek nadam poslu koji ima 5 radnih dana umjesto 6, kao na svakom poslu do sada što sam imao. Mm-hmm. I kada uvedu četvorodnevnu radnu nedelju, sreda će I dalje biti radni dan. Tako je, u pravu ste, apsolutno. Banshees je super film, weird, ali ima smisla. Opet sam počeo da gledam Wind That Shakes the Barley, zašto si počeo da gledaš. Ja sam isko pogledao pre dve nedelje, opet, to je filmčina. Kao I ostalom, pa Wind That Shakes the Barley, Ken Loach, ovaj irski, zlatnu palmu. Da, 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 da. Vetar koji njiše ječam. Mm-hmm. E, a sad vetar koji njiše gaće. Da li si vidimo ti čuje najveću temu srpskog interneta? Zašto Marko Čadeš, predsjednik privredne gasne komore Srbije, ne ima nalakirane nokte u nekoj emisiji? Znači, to je bilo ono... A čovjek je se poznat po svojom... Nalakirane su imaju beli lake ima na noktima. Što znači beli lak, bezbojni, to je... Ne, beli. Nokti su mu beli, nisu mu boje kod, ne provodimo se koža kroz nokatne pločice, nego ofarbanu belo. Kao što je ovdje imamo tačku od neke greške na noktu. No, ja moram isto pitam, otkud to je baš interesantno. Čovjek voli da farbi. Ja isto volim da zlakiram nokte. Ja volim uz štikle da mi se slažem. Ja kad bih imao lak u kući, ja ne bih odolao da ga povremeno ne koristim. Ja kad, na primjer, kad sedim pored devojke koja uzme da lakira nokte, ja sebi bar palac nalakiram. I to jedan I drugi. A volim markerom lepo da uredim ovaj, kako se zove, ja sebi volim crne nokte, tamo pankerski. Crni nokti su mi pa. A ja ću se podem u zemlju, znaš kako budu crni. A ne, crni skroz, ne samo zemlju. A, hoćeš da budeš kao darker? Kao recimo može. E, možeš, budi darker. Kao dark punker. Budi dark punker. Sediš grafita dark. Onda ugasiš svetlo I sediš u mraku. Da li se sediš grafita dark punk, now or never? Nikad neću da zavoriti. Now or never dark punk. Koliko se neću da zavoriti kao moj borazir da ušu u sobu kod nas, mi sedimo, ja I Branko slušaš muziku, neko sad kaže šta je darker I sedite u mraku? To je bilo dosta smešno. Ovi, a neka sjelice crkva ili ja, tako nešto majko, bilo. Mila. Ono, nismo mi darkeri, mi smo nas... Nego smo jadni. Nego smo jadni samo, da pomešao si nas. Šta je darkeri, sjelite mraku. Crkla sjelica, nema drugi. Crkla sjelica, da. Tako da tema je bila, znaš, ja kažem, kad je ovaj N1 ili Nova, ne znam kako, Marko Čadež u emisiju, u gostovanju televizijskoj emisiji došao sa nalakiranim noktima.
Ja bih vas znači, pa je to jedino što ovom čoveku imate ono, da zamerite? Dobro, ajde se nešto će da nije neobično. Mislim, neobično da se ne pravimo, pravimo sad da smo Šveđani. Neobično je. Ali ja neobično je što je premijerka lezbejka I dalje neobično. Neobično je što čovjek koji bilo što ima veze sa, on je, znači, da dođe opozicioni lik sa na lakrijem nokom. To je lako. Ali režimski čovjek. Režimski čovjek ima lakrijem nokom. To je umetnost. Te nokte ovim kako se zove makazo. Ja, malo mi je to, znaš, to, ja ti kažem veliki, nekako mi zadnji dana mi je, kako bih rekao, malo me izmorili su me te neke tipa, ono, znaš, poslanik SPS-a koji od 96. sedi tamo I smrdi, ono sad pao na porniću, ono, znaš, a tamo klepa putne troškovi iz Perištine, već 30 godina. Klepa, ali ne možeš da gleda porniću. Marko Čadež, koji ono, je ono, tako neki ono kriminalni parazit koji ničemu ne služi, a ima nesrazmjerno mnogo novca I moći. I čudno ima da farba nokte u belo. Ćemo da vidimo. To tebi nije čudno. Ne znam, na kraju nisam, verovatno je bilo neko objašnjenje koje ja na kraju nisam ni čuo. Šta je bilo? Išao je izbeljivanje zuba pa su za iste pare izbeljivali nokte. Nisam da mu vrate kusur. Ne? Da, ne razumem što. Zašto bi imao bele nokte? Ne shvatim. To neki, ako je to neki modni krik, onda razumem. Znaš, ako je to... Da li se rešilo? Googlao sam, upravo sam u Google ukucao... ovaj, bijeli nokti Marka Čadeža. Ukucao sam u Google Marko Čadež nokti. Ajde vidimo. Tako da što evo, Blic me odveo na stranicu koja kaže Marko Čadež ima, po velikim slovima, dobro objašnjenje. Kaže ovako. Marko Čadež gostova na RTS-u, ali su svi gledali njegove ruke, na kojima je pored, mislim, to, pored prstenja, najučiljiviji bio to što su nokti leve ruke bili nalakirani belim lakom. Mi sa prelepim prstima ne moramo da skrećemo pažnju o egzotičnim bojama, ali volimo ponekad. Kaže ovako. Nekad je nalakiran samo jedan, a nekad svi. Često menja boje. Nije lako, nije retko da danas muškarci sređuju nokte, a veliki broj njih redovno nosi I lak. Mnogima je bilo čudno, pa čak I neprimereno da to radi čovjek na čelu Privredne komore Srbije. Privredna komora je druga, prva, u stvari je prva najgora komora u kojoj čovjek može se nađe, druga je gasna. Meni je, druga je gasna. Ja volim kad vidim Stevensa sa crnim nalakiranim noktima da svira gitaru, to su prije. Čekaj, mlađo, on je woke. Pa da, to mi je. On je, podiže svest o kampanji Polished Man. Ova kampanja ima za cilj da podigne svest. Poljski ljudi. Poljski ljudi. Da. Jak ste se, ima za cilj da podigne svest o sve prisutnom nasilju nad ženama I decom. Čekaj, kako je ovo povezano? Evo sad ja nešto, kaže ovako. Organizatori su pozvali pojedince da se prijave da nalakiraju nokte I privuku pažnju javnosti. A kad ih neko pita zašto nose lak, da objasne da u svetu porast nasilja nad ženama I decom. Dosjetio se. Pa naravno, mora da se pa dosjetio se, jevi ga. Pa ovo je stvarno. Mene kad pitaš što nosim Bruce Halter, ja isto to kažem. Pa ne, ono bilo šta. Da. Ono kao bilo šta. Pa okej, okay, mislim, ne možemo sad ništa reći. Ja, meni, inače, meni to sve u domenu koga boji u životu ne bi pitao čovjeka što ti lakiraju nokti. Mislim, mislim, ako mu nisu nešto baš jako lepo lakiraju nokti. Ja bi Marka Čadeža gledao bi mu nokte. Ja, zato što mi ne bi gledao, ja bi mu uzao funkciju I natjerao ga da vrati pa. Pa znam, nije mi lik koji, na koga može da boši. Prednječki parazit na funkciji klepanja novca, ja ću ga pitam baš za nokte. Jebe mi se ono. Jebi ga njom farba nokte da ga ne bi pitao za sve ostalo. To bravo, bravo. Ono, bravo, to je ka. Bravo, to je baš to. Da. Vi ste krali pare. Da li vi znate koliko žena nokti? I dece? Ne, vidite kako su mi rođeni nokti. Što me ne pitate to? Stvarno su mi rođeni nokti. Što su rođeni nokti? Dobro da ste me pitali. Znate li koliko je žena žrtava na kućnog nasilja u zemlji I svetu? Znate li koliko Hajde da pričamo o tome. Hajde da pričamo koliko je Srba žrtava vaše politike. Mađe, znaš li, ako još jedan ono greh na teret interneta, majko mila, internet je eksplodirao whataboutizam kod ljudi, ono, to je ali vatabautizam je ono otišao juče sam čitao neki tekst koji je do duše star, ali mi ga juče Facebook mi ga je predložio, jer su se svi živi složili, baš to što ti kažeš kako da sklonim temu, znači ili ima razlika, ima namjerno sklanjanje teme a ima I ono kao kad neko nekako, ne znam, nevjerovatno mi je zašto mi je ovo podstilo na to čitao sam juče tekst Vrlo bi bio povezan sa Markom Čadežom, pa sam kliknuo link, gdje je neki kao roditelj na nekom sajtu zelena učenica kao roditelj, zašto sam protiv inkluzije u školama? Ja pročitam tekst, zašto sam protiv inkluzije u školama? Što to je potpuno nekapiranje? Pa da, nerazumevanje.
on je, kaže, inkluziju u školama ne valja zato što šta ćemo sa roditeljima I sa tom decom kao u vreme kada nisu u školi. Znaš kao ono, pošto... Popravljanje zuba ne valja, jer šta ćemo kada nismo kod zubara da popravljamo zuba? Pa ne, još gluplje, više varijanta kao ne valja te inkluzije, kao šta ćemo... Poenta mu je kao, to je, kao ali to mi je prava ruska škola, tipa, pokušaj da. Da se deo, da se nešto na svetu I životu popravi, ne valja, jer ne možemo da popravimo sve. Sve, da. To je bukvalno to. I kao, šta se sad mi trudimo, koga, što pereš zube ako imaš rak? Razumeš kao? Ako imaš rak I umrećeš za godinu, dve, tri, ne znam, što pereš zube? Treba da batališ sve, imaš rak jebote. Što je to je logično umreti sa 88 godina. Da, to, već, to je već malo, tu možeš redovnim unošenjem hrane produžava život, ali ovo je baš to, ovo je kao tipa, znaš, kako ti je, ako živiš u zgradi ružne fasade, što usisavaš unutra? To zgrada je onako ružna spolja. Da. Kao, ružna ti je zgrada, jebe. To je znači sve, što pa to je voda baptizma. Što bilo šta, zašto, svet je, znači ta škola, ono kao... To je ruska škola, nihilizma. A ovo mi sad podstavno to što ti kao, to tehnika navođenja vode na svoju vodenicu, ali to je toliko banalno, toliko je glupo. To je više razvodnjavanje priče. Ima I to, znaš, ali to su sve tehnike, to skretanje pažnje. Ajde da lika za kog znamo da je ono mufljuzi, ne znam šta, ajde, sad ću lepo sam stavim žabu na glavu, pa da mi svi lepo pitaju dakle ti žaba na glavi, kad se pojavimo. A ne, gde su moje plate, pare, za šta mi plaćamo, koji kurac privredna komora, zašto otimate pare za ovo, ono, zašto mi ne dobijamo ništa od članstva u privredne komori, a obavezno je da platimo to I to, zašto je to servis za finansiranje SNS-a? Ej, vidi, nokti! Tako I ovo s druge strane, to je jedna tehnika, a druga je tip ono kao... Jeste tehnika njega. To je jedna tehnika, a druga je tehnika je to kao tipa, zašto bismo se cimali oko bilo čega, kad je sve ono kao loše. Zato I onda, je pošto on loše... to radio, isprvenstveno je to razlog. A dobro, nije sad išao negdje da bi ga inače to pitali. Znaš. Nema veze. On je išao na RTS, da će da mu ono duvaju u tikvu, kako šta god bilo. Da će su na njegove strani šta god se desilo, znaš. Ali mi je to tako drugo, kako javnost uvek ovaj... Uvek ko ni kako se zove kao ni zombi u onom Romero onom Land of the Dead. Zato što je to klikabo. Pa treba da prođemo ni ispale vatrom tako gledaju vatrom to bi pored prolaze. Zato što je to klikabo, razumeš? I to na to je zanimljivo I ljudima je to je jasno interesantno. Baš me zanima kad će ono mislim da nećemo doživjeti vjerojatno, ali ljudi prestanu se. Ne mogu ljudi prestanu zato što imaš neki primjer stvari koje ljudima prestala da za naših života. Fidget spinner. Ne, nego da li je bilo nešto što je bilo društveno kao zaustavljalo saobraćaj, a sad za naših života je prestalo da ne može se, da više ne može da namami nikog da se oduši. Pa ne, nije, zato što to je proces dugo traje. A mora biti nešto. A šta je bilo, nije bilo ništa. A da li se vi sećate šta je ima, nema ništa. Ja pokušam da se setim, možda recimo... A nije ništa, pravda. Žene policajci, evo to je recimo postalo normalno. To je bilo baš wow, kad se bi dugo je bilo wow. I naslovi u novinama. Pa i žene, taksisti, vozači, autobusi, sad recimo... Povremeno, ali povremeno da bi žena sad stigla u medije kao žena policajka, mora bude neka ono da ima jako dobar Instagram. Kao pogledaj kako je dobro, I sve se svodi na kao tipa, pogledaj kako je dobra riba, a ipak je policajka. Što naravno I meni isto, ja isto postavljam to pitanje, šta tu nije u redu. Ali mora tako, ali u principu mislim da za naših života smo recimo uspeli da se naviknemo na žene u nekim zanimljivima I ništa više. Pa jesno. To smo dobacili, bar. Ne u svim, ali u tako tim nekim, ono. Pa znamo da li to je 20 godina ono, već to postoje. Pa da, znaš. Kažem, evo, što nemam više primjera, to mi je tužno mi je što mi je to palo. Zato što je potrebno dugo vremena da prođe da bi, se, nešto? Da bi se nešto tako desilo važno. Imaš nešto da se setim kao tipa, e, na ovo smo padali u nesvest, sad više nije. Sad više ne mogu ni najveći senzacionalisti da ga naprave na važno. Pa padali smo u nesvijest kada je na kutijama cigareta su bile one fotografije ove, pušačke nema, noge i ono. Nema tako odnosi uvijek. To samo u inostranstvu. Tako odnosi uopšte još uvijek nema. To bismo tek padali da sad stave kod nas ono, rak jezika na ovom. Znaš kao izgleda kutija cigareta u Engleskoj? Kutija cigareta bilo koja. Kupiš kutiju cigareta u Engleskoj. Znači nema dizajna. Sve su iste, imaju sliku oboljenja I običnim, jednim te istim uniformnim, ono, avant-garde fontom piše samo ime. Kako se zove, evo? Nema dizajna, nema više Marlboro, nije Marlboro slovima onim, nego piše običnim, bez serifnim fontom, Marlboro, light Marlboro, 200 Marlboro, bilo koji, I celo pakovanje je tako nešto sivo-brown, neutralno I ima sliku oboljenja s obi strane. Nevrlo. Eto, to je baš. Ali to kod nas nije. Aj, setite se vi nečega. Setite se nečega gdje smo se kao uznapredovali nešto, pa se više ne zabezeknjujemo. Alarm. Evo ti tvoje gospe sinske. Mući sreće. Svakog radnog jutra. Alarm. Od 7 do 10. Alarm.
uvek da ti budu na oku te nagrade. Pa da, zato što nagrađivanje se očekuje. Da. E, žena koja ima kurac, pre smo se izgražavali, a sad sviramo synthesizer na shemale sekciju. A to je samo kod nas. To je kod nas u našem lokalu. To nije dobar primjer, zašto nije dobar primjer? Zašto to je prava javna tajna. Loženje na kurate sisate žene je nešto što ljudi neće da priznaju. Znači, to je jako su ono... Dale, naš, dale. Ja govorim o stvarima koje priznajemo. Nije dale, nije što tako. Nije? Pa nije zato što nije naš community javnost u Srbiji. Ali, upravo ti to je govorim. Tako znači, nije dobar primjer. Zato što nije dobar primjer, zato što nije javno postalo prihvatljivo. Gde je postalo? Nije Lože postalo, se, a čute, ne, da kažu da su gledali shemale na... shemale.com Da im se mail završava na shemale.com. Neće da priznaju. E, duga kosa, na to su se nali. To je baš bilo ako beko generacijska borba. Moja duga kosa, nekad je značila da sam narkos. Zavrto rukave, objašnjavo, moram pokazati da se ne bode čovjek, jeste, ima dugu kosu. Jeste. I minđuše više nisu, bra. Minđuše su baš bile problem. Znaš kad je ono čače da ti dede isčupa minđušu. Socijalni progres, majko Bože. Uspeli smo za ono dugu kosu koju ima na kraju krajeva Isus Hrist na svim ono prikazanjima njega. Žena u pantalonama je ono o 70-ih bio problem. Da, govorim, da smo, daj nešto što smo zgodili. Nešto što smo definitivno svarili. Nešto kao, a tako su male te sve stvari. Da, žena s pantalonama je evo ga sutra velika kita kod žene. Mislim, to tako ide, ne znam. Zato već nisu moj, dali, pa da. Što je problem? Pa problem što je već. Žena ima veći kut su mene. Nisam transfobik, ali da. Ne može veći od mene. To me pogađa na ličnom nivou. A boli, bre, boli. Pa da, i boli. Kako ne? Kako ne? Šta sam teo ti kažem? Baš su nam male te socijalne pobjede. Čovjek on zavrće rukave da pokaže nije narkoman, zašto ima dugu kosu. A pazi, pogotovo u maloj sredini. Ali, šta je najluđe od svega? Ljudi koji to rade su obično religiozni. Ono desničari, tradicionalisti. Pa jebote, Isus je kosijaner. Ne pravoslavni u trenđe. Isus je kosijaner. Pravoslavni trenđe, Isus je drugačije izgleda. Znači, Isus je kosijaner. To treba grafiti da idu po gradu. Da. Isus, ja mrzim isto, ja ne volim dugu kosu na muškarcima, priznajem da mi to nije lepo. I da sam tu bio uvek ono deda. Daj, ne, ja ne volim jebi ga, ne volim dugu kosu. Sedečke, izađi napad. Ja sam moj. Nisam. Ti si moj kur. Šta si, kur ti si moj. Kur moj. Pa ne volim dugu kosu, šta da radim. Nešto nikad ne voliš dugu kosu. Pa šta da radim, nisam. Ne voliš kad Michael Monroe ima dugu kosu. Pa mislim ne volim ga zbog toga. Razumeš, nego više sam okej okay mi je kod njega. Razumeš šta ti kažem? Svi glam rockera jebote, ono šta je. Volim ja glam rock, sve cenim. Ne voliš taj Tiger Tails kad ima dugu kosu. Zabavlja me sve dobro, ali u principu sam kao ono. Ma to ne ja Lemija, s kratkom kosu ne mogu da zamislim. Mislim. Lemi s kratkog osam nije Lemi jebate, nemoj zajebavati. To je baš ono... Da, on se šišao čovječe za života nekoliko puta. To je baš ovaj, kako se zove, onako patrija kao s tvoje strane. Kao što ne volim žene s kratkom kosom, imam valjda pravo na lični ukus jebate. Nemaš. Nemaš pravo na... na nemaš. Nemaš pravo. Ka, mislim, nemaš pravo. Ne, nego, ne, zašto je to tako? Pa ja bih imam preferencije, šta on kao. Dobro, ali kad je dobra riba, jako nisi video nikada. Nisi video dobru ribu s kratkom kosom da, nikada. Da sam video onda. Charles Teron ti nije dobro s dobrom s kratkom kosom. Bo, ne, prestani mi bude. Odmah mi skrene pogled na sledeću dugu kosu, koja je možda čak i manje lepa, ali ima dugu kosu. Šta će površan sam? Dakle, Mica Trfrteljka s dugom kosom ti je bolja pička od Charles Teron s kratkom kosom. Neka, pa šta sad, nasledajte pa pažnje na drugu. Ne, ali recimo neka realno lošija riba od Charlize Theron malo da. Je mi je ono kao više privlači pažnju od Olindra ne šta Charlize Theron šta da radim ja bih ga ne volim dečka ste prizure na ženama ubite me pa ubićemo te ubićemo te trebate zatući ovde ono ti rasadniče ovi kako se zove nazadnosti dobro okej okay. Znači, ne voliš kad žena ima kratku kitu i kad ima kratku kaže, kosu. Kaže, prihvatili smo i neke loše stvari, ali to je normalno. Čovjek posle nekog vremena otupio prihvati nešto što je delovalo nemoguće. Evo, na primjer, vaša neradna sreda. Postoje sve izvesnije. Pa naravno. Pa dobro, to je kuvanje žabe, to znamo. To ne, evo, deda, deda mi se nervirao kad sam pustio dugu kosu. Stalno teo da me podmiti parama da se ošišam. Pa da. I pričao je da su samo četnici. Tako čupa mi, odlično. Pa to je dobro. Daj, dedom rakiju da popijem. Da. Četnici da, idemo kod dedu u selo da popijem rakiju. A ti ideš nama te zajebavamo. Jo, koliko je dobro, čovječe. Daško, nemaš pojma o lepoti u žena. Ne, te nije nego, taj problem... Taj a naučit ću ja valjda jednom. Jo, kako ti nije us... Kako se nisi naložio na žene s kratkom kosom u nekim ono science fiction stripovima. Ja baš razmišljam, odakle mi to bilo, da mi to postalo ima dobro. Druna, ima pored ćelava neka uvek, ono, robotica. Dobro, druna, su druna. Pa druna je super, brate, ali noge mokre i hladne. Kako, ima i ono...
pobiš mu svemirsku brojku. Ali ima, razumeš, ima tu, kako ti kažem, moraš se razumeti da to da tu ima svojih dobrih strana. Kako ti nije jasno, znaš? Znam ja šta ti sad, kako ne bre, ima baš ono, ja sad ću ti ja naći na netu, ali meni već... Šta ti ja naći na netu? Vidiš to koji ima lepi kratko. Ovo je bilo presno. Sve što drugo sad te ja ti kažem, što je ovi mene... Ja tebi deda nađe na netu. Meni, pa nije, nego ima ovi, stvarno imaš, kada žena ima jako lepo oblik glave, lepo je kad je kratka kosa, a ovaj, drugu stvar sam ti, evo sad vidiš kako izgleda Rosario, Livadicu I javlio sa kratkom. Meni je bilo neshvatljivo da radi vojitelj, ne voli kafu, slanjenu, džigiricu, crnu čokoladu, žena s kratkom kosom, emoji, sport, ali dobro, Navikne se čovjek. Ne, ne, ja meni sad već problem drugih stvari. Aj sad, navikli smo se na tvoje da ne voli žene s kratkom kosom. Što imaš problem s muškarcima s dugom kosom? Nemam, nemam ja problem ni sa ovim, ni sa onim. Nego jednostavno kao ono... Brad Pitt, ja sam imao problem, ja sam imao problem... Reci Brad Pitt koliko je bolji kratko kosom nego dugo kosom. Ja sam imao problem što je glumio dugokosog vampira. To je mene nerviralo. To je mene malo nerviralo, ja sam se navikao. Pa ti si Max Schreckim, ja vidim. Ne, mene je nerviralo što je prelep za vampira. To mene nerviralo. Lepi vampiri te u pizdu materi. Moram priznati da sam Breda Pita počeo cijenim, pazi mene, počeo sam da cijenim više od Breda Pita kao glumca kad se ošišao. Kad je bio neko sjaner Brad Pitt, lepotan, on je lepotan I ja biću mater, tu mi je nekako bio, samo mi je bio ono a fed, sad mi je ono, sad mi je institucija. Sad mi je kao lasting value, ono. Pokušavam da se, da se setim sad još nekog jako, sad jako dugačom kosoma da je da je ovaj kog se zove dobar frajer pa kao više on nije izgubio mođo. Debeli svaki dan daje nove razloge da ga ljudi ne vole. Ja da. Svake zime duga kosa, leti kratko da je tako lakše. Pa da. Angelina Jolie s kratkom kosom je zlo. Angelina Jolie s kratkom kosom. To me meni nisam je vidio. Ne mogu ime se što više budem pričao da se dublje se ukopavam u kanal, razumeš? A ja ti želim pa to je osnova naše misije, jebote. Šta te ti shvatio za 11 godina? Meni to sve izlako zdravo. Poražavanje tebe. Evo reći ću ljudima pore. Evo reći ću pore. Reći evo te. Kako ne meni se trljaju dok stimuliraš. Meni to vuče na zdravstvene probleme. Bojim se da nešto nije u redu sa zdravljem, ženi. Znao, jebate, nisu svi tifusari u pižnom. Šta da radim? Ja sam gledao partizanske filmove. Pustite me da imam svoje nakaradnosti. Ja sam pogrešno na baždar. Jebate, pustili se, ti imaš toliko nakaradnosti. Daj to kažem, da. Za tebe ne pušti, imaš nakaradnosti. Dobro, pustio mi istina. Ali ja sam se krvo izborio za to. Ja moram usta uvijek da osužim kad doći neki svoj lični okolog. Ajde, čekaj te pitam nešto. Znači, jako sisata, jako guzata, predobra riba s kratkom kosom. To nikad nije desilo. Čekaj, desi nije desilo. Daj mi guzatu I sisatu oblu ribu s kratkom kosom, to gotovo da nema. Isti normalno. Što ne znam jedno. Pa kako mi jedno. Nema? Aj, seti mi se neke. Ono. Kako nema, ima baš koliko hoćeš. Baš slabo. Aj, prvo da definišemo šta je za mene neprihvatljivo kratka kosa. To je ona dečkasta frizura, znači ne ono, ono kao paž frizura mi nije kratka neski, kosa. Čekaj, neski, pa naravno da nije kratka kosa. Ne, kratka kosa je ono kao... Ne, čekaj, da li voliš skineta ovaj ne, nikako, frizuru? Ne, da. Ne. Ne. Što? Pa ne volim. Ali ovo... Zašto glavni nose devojke koje su odlučili da skrenu pažnje. Recimo da im to nije jedini problem. Recimo to tako. Recimo to tako. Dobro, čekaj. Zbog okay. tebe nam se momo šišao. Jesi ošišao, momo? Se momo šišao? Gde si, momo, muška? Idemo sad, idemo nas dvojice u kafanu. Ajde, muška. Sad kad imaš tu lepu frizuru po kojoj se sat može namjena. Ne da budeš kao čupavci iz Liverpoola. Da. Meni najbolje kad su Beatlesi bili. Ja, znaš, kao, kad se to pojavio, ja kad čitam te novinske članke, pa kao, da, čupavci da. Iz Liverpoola, kao, gde su ovi, kakve čupavci, ovi imaju jednu frizuru, izgledaju svi, znaš, kao Liverpool. Jebi ga, nije vojska. Beatlesi su. Pa Beatlesi, ali oni su govorili za rane Beatlesi, a gde su kasni Beatlesi koji stvarno bili kosijaneri. Ovo što rekao, pojavila se čupava četvorka iz Liverpoola, kao što ovdje čupava, ovi ljudi imaju samo ono kao... Dobro, imali su oni samo im se ne vidi glava. To je bila velika stvar, to je bila velika stvar kad si došao iz vojske, ti ubio Nemce I Japance pre toga, razumeš, pa ti to sad sve izgleda kao problem. Dačo, legenda, pusti ih, branjit ću tvoj neokus kao zenicu oka svog. Naravno, ja sad će se naći njegovi ovaj, dačini svedoci da mu objasni kako je... Joko, ono, s kratkom kosom ti nije ribeti. Lepa, služaj u mudrost, lepa žena s kratkom kosom je dalje lepa, ali je ista ta mnogo lepša s dugom kosom. To je to. Hvala. Ne mora da znači, ima lepih devojaka kojima super stoji kratka kosa I uz neke određene momente modne to bude. U Evropu će mući te kad Daško zavoli žene koje imaju dužu kosu I kraću. Neko imaju dužu kitu I kraću kosu od njega. Da, pa voli Daško. To je nemoguće. Da, voli žene kada ovi kosu. Nego ovo je meni zanimljivo. Meni je veći problem. Meni je ovo jasno. Nađi mi. Meni je ovo s glumcima te me problem. Kako ti nije jasno? Zašto ti problem? Koje su šanse da žene s kratkom kosom? Čekaj, ti kažeš da ti Rino Reins sa dugom kosom slabiji od Rino Reinsa sa kratkom kosom. Možeš naći
neki primjer da ću meni, da možda porazmislim. Pa evo, evo najbolji primjer ti je najbolji tropical hit. Gari on kad se pojavi s kratkom kosom, tačno. Zemar ništa tačno. Nisi s kratkom nije kev, kosom. Nije repića nije ni kev. Pa to ti kažem, znači ima neki ljudi. Tačno, ono... tačno. Onda, čekaj, moraš imati kocijano. A mora biti neki, pazi, postoje sigurno primjeri. Kaži ti, to su stereotipi u tvoji glavi. Ne, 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 postoje neki primjeri gde mi je neko toliko duboko urezan u glavi sa kratkom kosom, da mi je promjena, sa dugom kosom, da mi je promjena na kratko uruši celu koncepciju. Pa ne, ali čak I u tom tvom izopaču, fazom, ja tačno znam šta je. Sad, ako ti smeta kao žena ima kratku kosu, pa ti je to sinonim za, za nešto si rekao neka kao bolest. Da, mislim da je nešto zdravljem. Šta da radim? Pričam ga ugađati. Ali, ti, ali dobro, ali kako ne možeš da prevoliš na izopač kao dobar? Pa, I, I, I ono, znaš kao, viš šta sam sebi uradila, šta ću sve tek uraditi tebi? Pa zato služi piercingi. Zato služe piercingi da vidiš, da vidiš sebi. Pa, baš si seljak. Ja neko životno iskustvo. Ne, znam, pa dobro. Ja neko životno iskustvo. Pa znaš, a misliš da ti kao ne moraš se toliko nagraditi dovoljno. Piercingi služe. Dovoljno da se piercinguješ da znam sva, da. Sva ta samopovređivanje služe da kažeš, "U, vidi šta je sebi uradio, šta tek mogu ja." Imaš ti iskustvo stila nemaš, seljačina jedna. 9 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Najava narednog sata koji će se stojati samo od djeceta, ali ovo je to lepo jer znam da je, da je priča bila dobra. Dobro, ovo sad Jessica dobro bila ovo. Pa nekako, ništa posebno. Fin, fin, počinjem na, počinjem na romantikse I tako. Ne, staj, znam, malo je modernije previše za mene ako me pitaš. Ali, okay. Mislim, da li da se danas iscim, a neće tići? O, da. Šta si teo? Pa, teo sam da, pošto moram da idem sad... Isti mi si zatvoriš prozor. Idem u UK embassy, čak malo dođe vazduha. Mm-hmm. Nisam uzevao sam komazga. Mm-hmm. Idem sad odmah posle, no, ali nervira me što onaj Rockfire, moja omiljena prodavnica ploča, jedina ne halava prodavnica ploča na svetu. Tamo na Dorčelu, ovaj, što su im ono, što imaju radno vreme prodavnice ploča. Imaju italijansko radno vreme. Od 15 popodne radno, baš ne bi da se nađe u petak, u 15, u, u paklu zato što u 10, Dorčela s kolima. Ono. U 10 prepodne slabije se prodaju ploče. To je istina. Da, nije kao što je loži. Ljudi znaju zašto to radi. Samo što, da, da, da. Ajde, pošto nešto u zadnje vreme dobili gomilo dobri stvari, pa mi palo na pamet da imaju ne prva dva albuma Romantics, da sam vidio na, na ovome na Instagramu, da bi to išao da uzmem, ali ama ne postizalo. Ove, I nije mi se ni voz danas. Znači, danas baš nemam sreće, moram da idem kolim u Beograd. Ali bar na Novi Beograd. Šta, to ti ništa, to nije Beograd onda. Pa to kriš na Novi Beograd, to je... Nije Beograd, mi 3,5 hiljada. Pa znam, ali nije ono. 3,5 hiljada benzina. Da, da. Ove, često mi padne na... Često mi padne na pamet isto to za nešto da mi uredu zdravlje kad imam kratku kosu I više volim dugu tim Daško jebi ga. Kultni film se zove Kosa, a ne Čelo. Da, misli se na kosu za sečenje, a ne kosu za puštanje. Da. Ove, pa to su onda iskustva oralnog seksa sa suprugom koji ima kratku kosu I slično. Ove, kaže, Halle Berry je lepša s kratkom kosom nego s dugom. Jeste. Jeste lepša, jebi ga. Ono, po, a se sjećaš da je Dara Bubarela kratku kosu? Imala je, ne, imala, imala je kratku I imala, imala. I ja sam bio u fazonu, raskidamo dok ne poraste. Da, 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 znam. Lože, stavio sam ložitbu na hodinu. Raskidaš ti dok ne porastu sise. I pa, onda kad je porasle sise, onda si, onda si ponosi smuva. Što bi rekao Billy Bragg u pesmi Walk Away Rennie, Then one day she cut her hair and I stopped loving her. Ove, evo recimo Teša Tešanović u doba koncerta Red Uniona I Teša Tešanović iz doba Balkan Info. Snaga je bila u kosi. U kosi. Snaga je bila u kosi, definitivno. On je bio Samson. Amber Rose. Mm-hmm. Amber Rose, ko je beš Amber Rose? Amber to je neka, Rose. To je neka guzeta sisata kad kokosa. De nije. To je, to je, to je, to je neka, neka, neka ono alt, alt porn ili tako nešto. Tako, Amber Rose. Da... Ja mislim da to jeste neka skoro pričelava, a sisate I guzete. Da. Je li tako? Modeni. Je li jeste? Da, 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 da. Ove, a kad si već tu mladine kuca I Daisy Taylor, kažu, evo, kažu stručnici. To je ta baš ono kao da je nacrto ovaj Mabius. Pogledaj, da, kao da, da, da je Mabius. Da, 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 jeste francuski, francusko-belgijski strip. Francusko strip dobre ribe. Ma, ne, Mabius je su malo mršavije žene. Uvijek. Ne, vidi ovo, bre, idi, bre, idi, begaj, ne mi se bavati. Pa, okej, da. Šta je okej? Okej. Šta je, okej, okej. Ne, moj me se bavati. Izgleda kao će ovo se je Kaleksić. Pa izgleda, pa izgleda. A reci koliko je bolje se je Kaleksić od ne? Koliko je bolja? Sek Aleksi bolje, bolje nije pet puta. A nemoj mi zemljati. Dodaj mi na to kosu I reci ili nije bolje. Ajmo, ja budi pošten. Pa ne bi dobar, budi pošten. Ne radi se biti dobar, ni pošten je. Zamisli na to sad dugačko plavu kosu. Ovde, brate, dobro izgleda, zamisli na to dugačko plavu kosu, pa reci ili nije bolje. Šta je bolje? Ne pitam, da. Ok, složili smo da je ovo ok. Šta je bolje, da, te pitam, da, tebi, da. Lično. Meni lično? Da.
možda biraš, hoćeš Amber Rose sa kosom do ramena ili ovu Amber Rose. Imaš možda upgrade. Mogu Amber Rose sa kosom. Naravno. Ed, imam jedno I drugo. Naravno. Pa ne vidim je s dugom kosom, sad da ti Koliko kažem. Koliko ste psovali danas toko jedna nekulturna, ja sam dijete drugu sobu mora preneti. Pa prenesi. Mislim, Šine do Conner ili Tilda Swinton. Da, da, kažem ti da sve to u redu, ali kako neko lepo rekao, sve je lepa, lepa je, ali je to isto bolje s dugom kosom. Da, da, da. Da, da, ti jednostavno ne oliš da ti puši gari I tako. Znači, ja nemam goviš s ovim čovjekom da vodim. Jaka, jutarnji program, jaka, znači, ono, odlučim, ja sam mišlju s ti, ja sam mišlju da si ti neki ja kad odlučim, čovjek, pa ja kad odlučim da mi popuši gari, ja ću ti gari. Ti si najgori, ovaj, ti si najgori tradicionalista ovdje. Kad ja god se pokrene pitanje ćelavosti, sjetim se kako je posle jednog čabareja moja sestra pljesnula ko Marca na Daškovi ćeli. E, to su dobri ljudi. E, tako I treba, to su dobri ljudi. To se radi. Ste lupili debelog po ćeli. Neka ste, neka ste. Jeste mu svirali čelo? Čelo. Čelo. Tu čelos. Tu čelos. Violon čelo. U narednom satu ćemo imati dovoljno, dovoljno vremena da se posvetimo jednoj jet set temi. Eto tako. Samo napred, Beograđani. Nadam se da će da upadnu u RTS, da uzmu kasete sa srećnim ljudima I da ostalo sve poruše. Alarm. Alarm. Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom I Daškom. Eto, naše... Ja ove, si me zaznuo. Šta, zaznuo sam te da, da stignemo do jet seta. Dobre, dobro, zaznuo si tamo da... Ove, da, dobit ćeš, dragi slušavče, džingl koji ti je preko potreban. Mi našim slušavcima pomažemo za, u takvim stvarima, jer smo, ove, kako se zove, brzo pošalje mail da to završimo. Evo, subscribe-ujte se na... E, da, ove... ljudi, a još imam I malu uslugu, znači... Idite na YouTube tako, I subscribe se na prvi servis još 10 subscribera do 100.000. Idite koji ima YouTube, a imate tako, svi ako imate Gmail. Idite na prvi servis I tako. Samo stisnite subscribe da ovaj dobije svoju plaketu od 100.000. Da bi dobio plaketu od ovaj, YouTube-a. Koji još mora da plati 100 dolara da mu pošalje. Neću plaćati 100 dolara, ništa. Ovaj, još 10 subscribera treba. Daj, ajde ljudi, da mislim, da u sledećoj epizodi ne slušamo više ovaj, da fali, nego da se pohvale da ima. Da ima 100.000. A I bitno je za fabulu. Da bi mogao da snimim bitno tu epizodu, da im je to stiglo. Bitno je za fibulu, tako da, da. Ovaj, molim vas, idite sad svi koji slušate I reći, javi majko, javi rodu, da. Ajde, ja mislim da bi trebalo, po mom iskustvu, kad ovako pozove nešto ljudi da urade, to bude u narednih, recimo, desetak. Ne, to je samo kada kuće povređeno. Jedno kuće povređeno na netu, treba se subscribe-ovati 10 puta na prvom servisu. Da. Evo sad će se svi subscribe-ovati. Nije ljudi nekad samostalno, treba ih malo sam šutnuti u duper, zašto? Nije da nije da neće, nego zaboravili ih neka druga muka natera da misle. Ma, znam, da, da. Ja svaki put kad podsjetim ljudi, aj molim, stavim vidjeti, vam kartice su povezane, da. Patreon, uvek bude 3-4 nova Patreon u tom satu. Ono, tako da, A nama to jako znači. Tako je. Sve to znači sve na svetu, ovdje da se razumije. Jest, da. Jest. No, Idem sad na unsubscribe pa čekam da budem 100.000. Nemojte. Dobro komarstvo. Znači. Nemojte, zato što je već je dodeljen 100.000. Evo, pa će subscribe sa svih mojih naloga. Eto. Ja mislim da bi sad već, pazi, mislim da bi sad već trebalo da imaš tih 10. Ja, ako još jednu prosto proširenu rečenicu kažemo sad. Ma evo krenulo. Do kraja djeceta će biti vidjeti. Da vidite šta je moć alarma. Nego šta... Moć alarma, moć ali da alarma. Vidimo mi, ovaj, prijatelju moj, ovaj, kako se zove, evo živa, kuca, verovatno ima 100.000, tako već se subscribe ovaj. A, ili jeste? Evo ga. Ha, pa da. Čestitam, čestitam moć, jel ti rod, jel ti rod, Još subscribe-ujte, još se subscribe-ujte. Da, ostavite na mene, sastanete. Tako, ja evo, vidimo čestitamo, mi. Mladene, e, baš mi drago što sam u ovom istorijskom trenutku prisustvovao. Da, da. Pustio sam u program, pita me čovjek. Evo, svi se subscribe-ovali. Nego sam ja teo jedno drugo. Evo ga, prešli smo 100.000, javljam I živa, tako da. Hvala vam puno, divni ste ljudi. Evo, meni piše da imate preko 100.000. Divni ste ljudi, hvala puno. Svi čestitaju. Hvala vam, divni ste. Jedna makedonka će dobiti 4 gume za ovo, čisto da znate. Jedna makedonka što stalno piše, Mikica mnogo ubavo, ta će da dobije 4 gume. Šok života, kulička zajahala bebicu pred punom sobom. A opet bebici, kulički, treći dan već. Kulička, traje, kulička, ja mislim, kulička se razmnožava prostom deobom. To sad kulička već ono... Kulička se ne razmnožila. Ne razmnožila se, ono su I u realitiju. Neko je kinu...
Janjuš se frapirao dok ih je posmatrao. Probudili ga iz dubokog sna. Mlađi, ovo su neki likovi koje ja čak sam čuvao. Ovo su neki kao reunion. Ti pogledaj Janjuša kako izgleda kad se probudi. Imam preveku ideju, mlađo. Super, reality all stars. Znači, da se skupe svi oni koji su u ono vreme kad reality nisu bili tako dosadni i dugački i izlizani, da se napravi reunion prve generacije. Kako ne? Prvih tri generacije velikog brata. Ljubo Miloš, ali kako se Ivan Ljubo, Ivan Ljuba. Da se skupi, pa onda ovaj... Je bi gledao, recimo, je bi gledao, kako ne? Viki, gledao Big Brother. Viki i, kako se zva? Da priznam. Viki i, kako se zva momak? Karlo. Karlo i Viki? Ja mislim, Karlo i Viki bili. Karlo i Viki. Ja bi volao Maju, stoko majmune, kretenu. Kretenu, stoko majmune, kretenu. Stoko majmune, šta radiš to? Ček, ne on, ne Karlo i Viki. Meni je bilo preslatka ta Maja iz Niša. I kako se... Maja iz Niša radi u Palačinkarnici u Nišu. Da, a kako se zove onaj? Viki i Karlo jebote. Da, a kako su oni drugi? Karlo je bio, Karlo... Marija, ova ne, tuga što je nestala i... A, ne, poginula je Zorica. Janjuš. Ne, Marija je nestala. Zorica, Bosanac i... Marijana je nestala. Da. Tu fali neki. Ali ja priznajem da bi ja gledao, kad bi recimo išao veliki brat u onoj scenografiji sa onim pravilima, nemeš i Marijana ja i Karlo i Viki. Ja ne baš pratio bi recimo, da kažem, ajde pratio bi. Da. Pratio bih ponovo Big Brother reunion, znači prve tri generacije Big Brothera da se ovaj... Gde su šta rade? Ne, nego da ponovo ih pozovu na 100 dana. Kako ne? Ponovo da ih pozovu na 100 dana, plus da ubace recimo Ajsni Grutina Ljubice Bebica iz onog celebrity Big Brata da ubace neko da ubace ovoga kako se zove Milića Vukšića ili Jeroja Đenića i ovog i Ajsni Grutina i još mi fali neko tu mora Milić da uđe Čanka na pravi fan i Čanka nemoj da bude totalni ono bizarno ne treba pa ne ali da bude baš kako se ja pratio da to bi bilo Šešelj bio isto jebote u realu nije bi bio jedan dan Ma da, bio gost jedan dan, izašao, nije on bio. Bio on u drugom realitu koji se zove Tvorza, ali nije ostao dovoljno dugo koliko bi ja gledao. Sad ste ko SBB, a starim subscriberima niš, ne boriš se da zadržiš stare subscribere mladene. Da. I starim subscriberima će isto, vi ćete dobiti pregršt. Mladene ostalo. Vi ste izdobili pregršt duhovitih momenata. Sloboda Mićalović iskreno me zimicama i privatnom životu i profesionalnom putu. Ćerke vole glumu, ali ne vide sebe kao glumice. Ano da imaju odnose. Šta fali da me uhvatiš? To je on rekao. Jebote. Rekao, ajde, izvadi pičku da vidim. Tako je. Kristina Radenković, dobro sam, popravljam se, oporavljam se. Ja, Kristina koji slomila obe ruke, jebote. Polomila obe ručne zgloba tokom skijenja u Frančeskoj. Ja sam što kako je bilo teško, zato što ti štapovi su ogromni. Vidio opet isti fazan i opet umirujem. Ali tebi uvijek to smiješno. Koliko je meni žao što ti su vi sad ne mogu da se javim, slomila sam obe ruke, evo tu sam, a zvoni telefon na skijenju. Mlađe, evo treba da snimim i da oni koji imaju kupaću više od 100 dolara na Patreon dobiju snimak. To bi realno bilo fair. Vidio da sve kako je Kristina slomila ruke. Koji se self-destruktuje nakon gledanja. Pogledaš, umreš od smeha i ugasiš. Dobro sam, poravljam se, kaže Kristina. Anđelka se ne odvaja od budućeg supruga. Jeste, od bivše kuma i budućeg supruga. Da. Šta šta kaže, kako je tako išao švic koji nismo testirali u Švajcarsku? Da, kako je švic? Šta kaže Anđelkin kum kad dođe... Ne, šta kaže Anđelkin kum Anđelki kad dođe kući? Šta ima za večeru? Ženo, šta ima za večeru? Anđelkin kum kad dođe kući kaže... Šta kaže Anđelki? Anđelki kaže ženo, šta ima za večeru? To je bio naša estradica. Koji smo teli da kažemo... A smo ga zaboravili. Zaboravili ga jednostavno. Zaboravili. Dalje. Čitkano riječ. Isran Mehur i Sarma Langu. Da, ne, nego nije Sarma, nego... Kako ste rekli? Da, Isran Mehur Langoš je bio prezime. Langoš. Al šta? Srba Langoš. Srba Langoš. Srba Langoš. Isran Mehur, Srba Langoš. Ali imaju lepog sina. Lep je, frajer je. Frajer je. Znači, pogledao sam sliku. To je najmoj. Pavle je naš ultimativni uspjeh. Ne, Pavle je stvarno frajerčina. Nema šta spričati. Dobra je kombinacija Čeve i Kaleta. Mlađe, ti sećaš onog kviza što ga vozio i vodio i onog križoteke. Au, gospod. Au, kako pogreš. Au, kako, jedno što pogrešnije u tom životu. Ti skonto kako su se Isran Mehur i Bora Stjepanović sreli u starosti. U kom se sad isti čovek, evo te. A nije. Pa te nije potak. Nisam, neko nima. Pa kakav je, evo te. A nije. A de nije. Nije, mater, Irfan Mansur ipak bio nešto. Mislim, Boris Stjepanović nikad nije bio frajer.
Boris Stepanović bio predsjednik kućnog savjeta. Sveli, sjedinili su. Irfan Mensur je bio. Svi smo mi jedno u Boris Stepanović. A nisu jebate. Ovdje, ma kakvi, ovdje bre Irfan Mensur više liči na Željka Samardžića, ako ćemo iskreno. Kaže ovako, moj sin je moj ortak, posle završenja poslova idemo popijemo kafu. Ako imamo para, popijemo kafu, ako imamo više para, onda i ručamo. Kaže, isam neko u svome nusiju. Dobar moj frajer sin jebi ga, nema šta da se priča. Giancarlo Canduti, viđam ga u centru Beograda kako šeta kera. To je Carlo. Giancarlo Canduti. Tako se zove? Bio Giancarlo, bio i Carlo, to su dve generacije. Giancarlo je bio onaj ludi umetnik sa man banom, a Carlo je bio onaj gej frizer što nije gej. Carlo bio ovaj još bio sa Viki. Da, sa Makedonkom lepom, što je bilo da, pa, što je pričao seksi makedonski. Da. To nama fali. To je bilo vreme. To je I tad je pobedio Ivan Ljuba, je li tako? Koliko treba para da uplatim do mlađe cijelo emisiju priča kikinskim naglaskom? 1000 evra. Može, 200. I kako ako onda, uplatiš 100 evra, kaže, gle sad ovo, i vi ladno niste na listi 50 najuticajnijih interneta. I izašlo je to u ovome, kako se, a mađu, da, kako je to genijalno? Morate da razumete, u Srbiji... Nas se svisti ide. Ne, nije samo to, ne, nije samo to. A nismo iz Beograda. Nismo iz Breja, iz Srbije, iz Vojvodine smo, razumite ljudi. Da. Vi shvatite da Šotra nije snimao u Karlovcima, nego je snimao u Moravskim Karlovcima, navodno. Iako bio u Sremskim Karlovcima. Vi shvatite da Pavić šta god je snimao, ne postoje ni jedan čovjek iz Vojvodine kod njega. Da. Morate razumjeti jednostavno. Stvarno, kako smo uspjeli? Vojvodina nije dovoljno prisajedinjena. Ne znači mi ništa, ne zanima me da dobijem blicu priznanje bilo čega, ali kao čisto istina radi. Da. Kako ste uspjeli da u 50 internet stvari koje su ono čisto internetske, ne stavite nas dvojicu, pa mi smo ono... Ja bih ga matri zašto sramote ljude od nas. Pa naravno, ja sam na to ponosan. Ja sam to bukvalno stvar na koju sam najponosniji u životu. Najponosniji. Ljudi bi želi da naši ljudi, naši ljudi nas nose kod tetovažu ispod ono, znači kao, pa da, ispod miške tetovažu. Ali onda jevi ga, zato naš kao, nemoj sada pusti moj underground army na vas, bre, pička vam vatre u blicu. Ne, treba uopšte to, ne, treba, zato što, znaš, ne može, seti se kako je bilo. Znaš, ono, vi vređate ljude s kojim mi dobri, u dobrim odnosima, tako su nam objasnili. Znači, mi propuštamo beogradsko kružno drkanje, razumeš? Pa znam, kad se okupe, ali... Kad se okupe pa rade užičko kolo jedan drugom, mi prekinemo ono... Pa jebi ga prekini niz, to je funny. Prekini niz, to je. Mislim, maš, ono, ni, ne... Kad ide da... beogradsko užičko da svako drka onom do sebe, mi izađemo iz kruga i pokvarimo im zabavu. Da, jebi ga. Ali stvarno, pazi, on kao naj... Mislim, okej... Znači, bez veze, kao prijatelj. Kako pa stavi nas na 50. mesto. Stavite nas na 51. Evo, kaže, honorable mention. Evo, bar su tu bili. Honorable mention, znaš, kao, dajte. Dok, znaš, kao, nismo mi Liga Bage pravi, jasno je to, kao, u kategoriji podcast, kao, ono, ako ništa drugo, znaš, kao, prvi smo, zvini, trajemo. Aj, samo ti nešto kažem. Znaš, kao, imamo da, najbolju. Da bi ti najbolji ilustrovao ovo je tekst od pre 5 godina. Da, u ilustrovanoj politici. Humor u Srbiji bez državnog posla. Humor u Srbiji nema državnog posla. I nisu stavili državni posla. Mislim, to kao, znaš, ono, čekaj, može ti se ne sviđa, može kažeš da je sranje. Tako je isto. Može se dopada. Isto. A brate, ono, 300.000 sad. Tu je i neko obraća pažnju. Znaš, jako puno ljudi obraća pažnju. Ne, ja zadovoljio bih se i sa nekom. Na zadovoljio bih se neko, znači, evo ima i ovi, znaš, postoji. Ne humor u Srbiji, nego televizijske serije humorističke, to je bilo. Nije bilo onako humor, pa si preskočio, nego evo te, ne može nikad specijalno, znaš, kukad bi se, to prosto, to meni neverovatno, ja to ne mogu da verujem. Evo, slušaš Daško i mlađi, pa onda krene osvrtanje, jel nas neko vidi? Da. Stvarno, evo te, znaš, kao ne mogu... Ali ja sam jako ponosan. Pa, samo bukvalno dođe, to voli me kurac što sam stali da isto znači. Isto kaže, razumemo nije se. To važno, ne treba mi blicavo priznanje, nego ali njihova nezavisnost od istine. Ovde novinar u meni se pobudio, a ne no, ja u ovo. Pa to kao čovjek koji novinar, ja da sam pisao taj tekst, morao bi. Znaš ko, ja ne volim baku praste pa ga ne stavite na listu. Pa moraš ne me je staviti, ono. Tako je, tako. Se bavimo ljudima koji žive od interneta, postoje ne samo na internetu. Moraš ga staviti. Bude nekako je fair, ono, tako, razumeš? Tako je. Nekako je fair, čisto to što kaže novinar u meni se pobudio. Pa novinar u meni. Sad znaš ko je redakcija, dođite na živi u meni. Na neuranak da vidite, onako, bukvalno mi to rekao, ste na neuranak da vidite. To je tista nepotrebno. A znam, ali kao baš kao dođi da vidite, punu šumu ludaka. Da, ali, mađarske pičke, samo ću ti reći. Forever. Aj, zdravo. E, čekajte, mađarske pičke, da bi mi mogli nastavimo, da budemo mađarske pičke. Patreon.com kroz Daško i mlađa, u toku je akcija obnovimo Patreone, zima je duga, pa nešto se odužila i zahladilo je jako. Tako je. Patreon, PayPal i OTP X Loban, molim vas, belo dugme na plavom sajtu. Hvala vam što nas podržavate i nastavite brže i više i više. I kje se nam sepe. I kje se nam sepe i ne znam, uskratit će nešto deci odvojiti od usta, ne znam, ne zanima me. Aj, čao. Ćao. Jet set.
Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.